Tako da ja sam imao u jednom trenutku, ne znam, 7 predstava, brate, da, ono, da. U JDP. Brate. Neko ko je došao ono s BK, koje to nije bilo uopšte moguće, da. Uopšte nije bilo, da. Nije bilo dramski prihvatljivo. Da. Jednostavno, ja sam jako dugo u ugostiteljstvu, ali nikad nisam radio ugostiteljstvo na tom nivo. High professional levelu. Aha. I sad, posle evo godinu i po dana rada u Lost Baru, ja sad mogu konačno da kažem da sad mogu da radim bilo kom baru na celom svetu. Znači, mogu da radim od ono obične kafeterije, da budem latte art majstor, do najfancy koktel bara na svetu koji pravi ne znam šta. Znači, sad sam već postao ozbiljan barkeeper za miksologiju za koktele. Od pre toga vučem tu latte art tehniku za kafe i za taj... Aha, savladao si to? Da, da, barista sam ozbiljan postao još u Javoru. Aha. Ono, crtam po kafama, zajebavam da, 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 se, da. Sve to, tako da sam sad konačno, ja mislim, spreman i valjda će se to nekad i desiti, to mi je neka stara želja i ideja da se osamostalim. Mislim da je profit taj što je, koji jebe ovo ljudstvo, a samim tim što mene lično profit ne loži i ne uzbuđuje i nije mi na listi mojih prioriteta u gornjoj polovini nikako, razumeš? Da. Samim tim ja mislim da se ja ne uklapam u taj ovaj... sistem. Da. Utopija! Moj naredni gost je glumac. Utopija! Osoba koja dolazi iz sveta pozorišta, koji je odrastao u glumačkoj porodici i koji od svog najranijeg detinjstva upoznao daske koje život znače. Utopija! Za njega mogu lako da kažem da je čovek iz kafane, ali sa one strane šanka. Čovek sa kojim ćete rado popiti kafu i čovek koji se uvek smeje, koji ima tu pozitivnu energiju radi koga ćete doći na to mesto gde radi. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim drago kolegu Slobodana Bobicu Pavelkića. Uživajte! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Došao, brate. Ćao, Johnny, bolje te našao. Kakav si mi? Evo, nije loš. Hvala Bogu, hvala da. Bogu. Vrlo se radujem što si mogao da odvojiš vreme i ono, kad smo se čuli prošli put, nešto, tad si pobegao u Beč. Pa jeste, bilo je nešto, da, često da, sam da. U nekom pretrčavanju, nešto dođem uvek zbog nečega, nešto imam da završim i onda, ako uspemo, uspemo, eto, da, par da, puta da. Nismo uspeli, ali ovog puta sam došao na malo duže i... I uspemo, dakle. Super, super, mnogo mi je drago zbog toga. Pošto baš ima gomila stvari o kojima volim da pričamo, onda da krenemo. Da krenemo. Kaži mi, šta je za Slobodana Bobicu Pavelkića utopija? Pa da, rekao si mi malo da razmislim o tome. I izvinjavam se što sam zakasnio. Nema veze, ne, ma kakvi, nema veze. Pa znaš kako, eto, razmišljao sam, aj ovako da počnemo. Rekao bih da sam... Pre neki dan sam bio na nekom mestu koje bi se moglo nazvati utopija. Da. I to sam, na tom mestu sam bio pozivan jako dugo puta. To je inače selo Prislonica pokraj Čačka. Selo mog kuma Filipa, našeg, mog klasića, Filipa Pavlaševića, naše kolege, tako je. Inače sam tamo otišao sa Davidom, njegovim burazerom, Davidom Pavlaševićem, isto kolegom, da kažem čovekom iz posla, direktorom fotografije i još jednim prijateljem, mojim Zičlom, otišli smo u selo Prislanica i tamo su ljudi napravili čudo. Stvarno? Da. Znači, napravili su čudo, imaju prilično veliko imanje, porodično imanje, napravili su... Mirče, njihov ćale je sebe prozvao čačanskim gaudijem i hoće da napišu tamo sagradila familija.
Ja, vrh, da. Jer stvarno, to što su napravili, ko je uspeo da vidi, nešto sam kačio, bio nešto malo na društvenjake, opomenut sam onda da ne trebam da kačem tuđe, odmah sam to skinuo, što? Ali sam tražio dozvolu pre toga, pa kao, valjda nije kulturno, nije, ne znam. Čekaj, ako je, je li to deo neke turističke ponude? Nije. A, nije? Nije, nije. A, onda dobro. Da, nije, znači, nije. To je privatno, privatno i manje ljudi koji su napravili ono... Za sebe da uživaju utopiju. Napravili čoveče utopiju, razumiš? Da. Bukvalno. Da. Znači, to je... Ma ne, neopisivo je stvarno. Sve je drvo i kovano gvožđe, i staklo, i sve je onako rustik, moderno, ludilo, neopisivo. Ali, ovaj, eto, to mesto bih mogao da nazovem tako, zato što sam jednostavno zamislio da tamo, ako bi živeo čovječe, stvarno ti ne treba ništa, jer ono, imaš tu neke životinjice, imaš nešto, imaš zemlju, imaš... Ne, slažem se, skoro, ne znam da li se sećaš Uroša Matijevića, isto je išao sa mnom na klasu, bio je prva godina, on je, pa je posle odustao, nije mogao da nastavi, nebitno, on je, nije završio glumu, ali čuli smo se pre nekih 6-7 meseci i on je prodao stan i povukao i se. Sa porodicom otišao tako je, na selo. Tako je. Sve i, više tih slučajeva. Jest. Ali samo je pitanje, njegov posao je takav da on može to da radi. To je sad druga stvar. Ja, znaš, jer mi kad odemo negde onako kao deo odmora ili na 10 dana, to je idealno. Da, ni sve je stvar odluke. Da. Sve je stvar odluke. Ti ako odlučiš da ti je to potrebno, da to želiš, ti ćeš da nađeš način čak i da to presečeš. Znači da kažeš, evo, sad ga sečem, sad krećem i ti ćeš naći način. Da. Moj kum Aca je nedavno isto ovaj, prodao svoj stan u Beogradu, na Zvezdari. Kupio je plac na Tari i evo, krov je gotov, kuća se završava. On nema neki posao koji da, full time. Nešto da, preko online ili kako god, znači nema, nego je odlučio, to je odluka. Znači kreće pa će naći usput nešto. Pa, ima ideje, naravno, dobro, ima ideje da šta kako, je. Ali jednostavno i te ideje dolaze usled, jeli, novih okolnosti. Da. Tako da, ovaj... Ali dobro, ali ovo što si rekao, to mesto gde te vodio Filip, tamo... Selo Prislanica. Selo, da. Ajde da kažemo, utopija, to je sad kao, kako se osjećaš, je, pretpostavljam, tamo bila utopija. Jest. Znaš, kao. Jest. Ali, da li bi, pored toga, šta bi definisao kao utopiju i ipak kao, ne društveno, da ne zvučim sad, ono, kao hipijevski, pa, nego... Utopija. Utopija... Svi negde znamo šta je utopija. Utopija je to neko savršenstvo, jeli? Znači neko mesto gde je sve, gde je, znači neki Eldorado, ne znam. Nešto. Ali da li misliš da bi na to što je kod Fiće tamo, kod Filipa, ili ovde gde živimo, ili gde sad živiš, da li postoje neke stvari, o tome ćemo kasnije pričati, paralela Beč, Beograd i to sve, da li je... mnogo potrebno da se približimo utopiji kao društvo? Nemoguće je, ako mene pitaš. Pitam. Da, to je... a nemoguće je zbog toga, mislim, nemoguće je da zemljani... Da, stanovnici planete Zemlje. Da stanovnici planete Zemlje to je dobro. Oforme utopiju, pa makar i na nekom mikro levelu. Mislim da je nemoguće. Što, karakter? Da. Mnogo smo gadni. Ne, mnogo smo gadni kao... Vrsta. Kao vrsta, da. Da. Odvratni smo. Odvratni smo i mislim da jednostavno možemo samo da sanjamo o tome i da neki to priželjkujemo kao, ne znam, jer nada umire poslednja. A ovaj, mislim da je to nemoguće iz razloga što, eto, kao što si rekao, ja živim u Beču već evo 8 godina, otišao sam u Beč da živim
zbog neke potrebe za nekim normalnim životom. Za... Tako da, Beč se možda može smatrati nekom vrstom utopije. Ajde da to tako kažemo. Mm. Zato što se Beč već godinama ulazi u kategoriju najbolje grada za život. Ajde da to tako kažemo. Ili uvek u top 3. Mm-hmm. Da što se tiče Evrope ili sveta, nisam siguran, mislim čak sveta. Zato što kvalitet, tu se mere, svakakvi neki su standardi u pitanju, mm-hmm. kvalitet vazduha, kvalitet generalno života, ne znam, prevoz, ne znam, voda, svega, da. Sve, jeli, da, ovaj, zdravstvo, jeli, te, mm-hmm. te glavne stvari. Ovaj, i one stvarno u Beču funkcionišu fantastično. Ja, na primjer, ne govorim i dalje, malo me je sramota, malo me i nije. O, ja slabo govorim nemački. Da, naravno, nešto malo, ali uglavnom to prebacujem na engleski ili na srpski. Da, tamo posebno, da. Tarzan English, Serbian English je... Da, English mi nije toliki Tarzanijan, ali baš nije ni na nekom ono sad Oxford levelu, ali ovo je okej. Okay. Dovoljno, da. Dovoljno. Dobro, dohvatit ćemo se mi Beča opet. Dohvatit ćemo se, tako naravno, da. Ajde, ovaj, ali bih volao da krenem sad, gde si rođen, Bobi? Rođen sam Savski Venac, 4. mart 1979. Rođen u Beogradu, odrastao u Beogradu, Cvićevoj 63. Soliterčina koja je, ovaj, tu smo, dakle, majka Boba, otac Rade, majka, medicinska sestra bila, pokojna je, na Tiršovoj, na hematologiji, celog života mislim da je to radila tamo. Otac glumac, dramski pisac, takođe pokojni. Oboje su otišli dok sam ja bio tamo. Ovaj, tako da to onako ostavlja jednu neku gorčinu, čisto kao neki osjećaj koji, eto, žao mi je što je bilo tako, ali tako je moralo biti. Naravno, ja sam se trudio da budem što je više, nije Beč na kraju krajeva, na kraj sveta, može vrlo lako i brzo da se stigne. Ovaj, tako da sam te zadnje dane jednog i drugog bio na, u toj nekoj tranziciji. Ovaj, da. To nekad mora da dođe i da se desi. Eto, meni se desilo u pečolbarstvu, ali dobro. Čale ti je bio glumac i, što kažeš, dramaturg. Jeste, dramski radio? Pisac. Radio je u najveći deo svog radnog veka je proveo u Dušku Radoviću, malom pozorištu na Tašmajdanu, gde je bio, ja mislim, čak i prvi, ne mogu to da garantujem, ali čini mi se da je bio prvi član pozorišta koji je imao završenu akademiju. Pošto je to bilo lutkarsko pozorište u početku, naravno kasnije i dečije, imali su i večernju scenu i tako dalje, ovaj, a kasnije naravno tu su dolazili ovaj ljudi, tako da ljudi sa akademije, tako da je on onako bio je faca u tom pozorištu. Mm. Bio je onako gospodin, u stvari svi su ga onako voleli, bio je drag kolega, mnogi njegovi tekstovi su igrali u Radoviću i to onako imali su dugogodišnje izvođenje. Da, dugogodišnje izvođenja. Tako da, eto, neki predstava si dan danas sećam, onako mogu bi možda da... jesi li se tamo zarazio pozorištem? Dok si išao... Pa da. Mm-hmm. Pa da, mislim, Čale nas je to, vodio nas je kao klince to kad Keva radi, on ima probu, idemo u pozorište, razumeš? Ima hodnika. Jest, ima svašta nešto, ima kostima, scenaca, da, ima kostima, se, da. Ima lutaka, ima, ma baš. Najviše sam volio dole radionicu gde se pravio dekor, imali su ozbiljnu radionicu, mislim da i dalje. Ovaj, tamo sam uvijek išao i kad god bi si išao dole, tražio bi da mi naprave mač od neke, ono, daščice, razumiješ, onda sam išao,
Bobi Barbarosa. Ovaj, išao sam tako po pozorištu. Vrlo rano sam u pozorištu naučio da igram šah, na primjer. O, bravo. Da, čuveni neki Švaba se zvao, dekorator čuveni iz Radovića. On me naučio da igram šah i da danas ga igram solidno. Nikad nisam postao neki sad ono... virtuoz u tome, ali sam solidan, da, solidan. Da. Ako uključi mozak, ovaj mogu da budem dobro. E, reci mi, kako se onda odvijalo dalje, što se tiče, ajde da pratimo tu liniju tvoju vezanu za glumu, koju si upisao srednju školu, da li je u osnovnoj u stvari, da li si u osnovnoj bio u nekim sekcijama? Nisam bio u sekcijama, jer moja osnovna škola nije imala neke dramske sekcije, ali sam zato bio ozbiljan štih što se tiče recitacije. O, bravo. Da, išao sam na recitatorska takmičenja od, ono, ne znam, i najviše to, bio sam jedan put, te jedne godine sam bio, na primjer, treći na školskom takmičenju, kao, na primjer, šestak. Aha, znači, a to je ono, jasno. Od petog do osmog, da. Kao šestak sam bio treći, što je bilo dođi. Onda sam otišao na opštinsko takmičenje, na opštinskom takmičenju završavam kao drugi, što je upgrade ozbiljan, razumeš kako ti kažem? Čekaj, to je naredne godine, ono, ne, to je iste godine. To je, da, to je iste godine, jer kao prvo završiš školsko, pa onda najbolji, prvo troje sa školskog idu na opštinsko. Troje, bravo, jeste, okay. I onda na opštinsko dolaze troje iz svih škola. Iz Beograda, da, jeste. Dobro. I onda, znači... Ne, iz opštine. Iz opštine, dobro. I onda troje najbolji iz opštine idu na gradsko. Iz svake opštine dolaze po troje najboljih na gradsko. Da. S tim što smo na našem opštinskom, Riba koja je bila prva na školskom kod mene, je završila na trećem mestu, ja koji sam bio treći na mom školskom, završavam na drugom mestu, razumeš? Aha. I nas dvoje iz iste škole završavamo na gradskom. O, bravo. Te godine, što je bilo ono za našu školu. Da. Ne znam da li neko imao dvoje na gradskom. I dobro sam se ja tu nosio, međutim, ja sam tu bio šestak i dalje, oni su tu bili... Nisam ništa uradio na tom gradskom, bio sam samo prezadovoljan što sam došao dotle. Tako je svaki... Da, ali to je to, od malena sam, na primjer, prvi dan prvog razreda osnovne škole, Ćale me naučio recitaciju Oranje Kraljevića Marka, na primjer. Znaš, ono, ako pita učiteljica, zna neko, ti digni sine dva, kaži, znam, ja, kaže, neće niko da zna tu pesmu, znaće oni ove... Tu da, neće da zna niko, razumiješ. Da, i... Ali Oranje Kraljevića Marka i tu... I dan danas je znam, ja mislim. Da. Vino pije Kraljeviću Marko sa staricom i Evrosimom majkom, a kada su se ponapili vina, stade majka Marko besedi ti, o moj sine Kraljeviću Marko, ostavi se sinko četovanje, jer zla dobra donijeti neće i tako dalje i tako dalje. Da sad ne gulimo, ima toga. I onda si, koju si srednju upisao? Šta si učio? Peta gimnazija. A, tu komšija, znači. Da, peta, Peta gimnazija je mesto koje me je nekako najviše, da kažem, oblikovalo kao čoveka i negde usmeravalo? Usmerilo, da, nekako, da kažem, u pravom smeru. Jer dolazim, odrastao sam u tim, da kažem, zlim 90-im godinama. Dobro, srećam se. Jeste, mi smo slična generacija, tako da vreme turbo folka, televizije Palma i Pink, znači, dobro sam izvukao živu glavu, da tako sam kažem. Normalan, što kažem. Jeste, jer samo sam u jednom trenutku shvatio da u kom smeru želim da idem, ili trebam da idem, ili ne znam. Da, to se desilo na nekoj ekskurziji u prvoj godini na kojoj sam ja otišao kao težak dizelaš, ono, trenerka, džemper uvučnu, trenerku, razdeljak, mrštenje, nemoj da bude goblena. Međutim, u jednom trenutku sam samo se onako stao sam u sobu, pogledao se, razumeš, aj bre, čoveče, skloni ovo, vadi ovo, idi u pičku, i eto, i tako, samo sam otišao u drugu sobu gde su ljudi ono cepali gitaru i pevali, razumeš, rock'n'roll pesme i eto, da kažem, tako. Ono što ti rekao malo pre, odluka je potrebna. Jeste, odluka, da. A ja sam tip koji donosi odluke generalno onako, na rez. Na rez, da.
Da li dobro nije, vidjet ćemo. Pa, ne, ja mislim da jeste dobro za većinu stvari. Ako ništa drugo, dobro je zato što si spreman da doneseš odluku. Jer velika većina ljudi razmišlja o odlukama, a ne preseče i nikad. I nikad ih ne donese, slažem se. Nikada, razumeš. Nekako se, znaš, to je ona varijanta, imam svoju komfort zonu gde sam, gde upoznat sam sa svim, ne može ništa da me iznenadi. Pa što bi to menjao, znaš? Baš to što si rekao, komfort zona, da. Mislim, nikom nije lako da izađe iz svoje komfort zone. Ne, pa laže ko kaže da tek tako skoči bilo gde drugo. Tako je. E, znaš, ja to sam dosta puta u svom životu iskakao iz komfort zone, koja nikad nije bila totalni komfort, ali je bila komfort zona. Za tebe, naravno. Svakako, da, boga mi, iskakao sam onako, da kažem, iz voza u pokretu. Ne, da. Nekako što se kaže imam muda za tako nešto da to uradim, mislim da preseče. Jasno, ali pazi, nije to samo stvar imanja muda, razumeš, to je stvar imati osjećaj. Kapiraš, pa dobro, i osjećaj, znaš, jeste. Znaš kao, brate, imaš ljude koji imaju muda i koji će da se pobiju i sve, ali džaba ti sve to, brate, ako završiš sa ciglom u glavi, a da nisi siguran, ne da je vredelo, nego čemu, znaš kao, ne možeš da mi kažeš to je jače od mene, a da nemaš obrazloženje zašto si nešto uradi. Pa i posle 20 godina da skapiraš ko je bilo, aha, znam sad zašto sam nešto uradio. Tako je. E sad, dobro, a moraš da imaš o neki odgovor. Pa da, mora, da, da trebalo bi. Jesi u petoj, jesi išao ono tipa Dadov ili negde, jesi bio član tih nekih amaterskih? Nisam, škola. Jesam u stvari, ali tek negde na kraju gimnazije. Aha. Na kraju gimnazije i ta nisam u Dadov, prvo sam krenuo u Gradimir. Dobro. Gradimir na Crvenom krstu, amatersko pozorište, vodio ga Vlada Putnik i Olivera Viktorović, glumica. Jako dobra ekipica je bila. Lepi Žare. Aha. Lazar Strugar. Aha. Boki Klišć, jel on? Nije. Ne, Boki sa Marčelove i Žaretove klase. A, Lojković. Boki Lojković, da, da, Mira Urošević. Mira Urošević. Da. Je ozbiljna ekipa. Da, još da. Plus nekoliko ljudi koji je takođe su, jedna je završila, ne znam, u London, ne, ozbiljna, plus Bobi, aha, plus, ne znam, tu je da, bilo razumno. Još par nekih ljudi. Ozbiljna zajebancija, ozbiljna ekipa, napravili par ozbiljnih predstava. Aha. Sa predstavom Samoubica, u kojoj je Boki Lojković igrao glavnjaka, a Lazar Strugar, na primjer, dobio nagradu za najboljeg mladog glumca tada, te godine, na Bapu, čini mi se. Predstava koja je prošla Bap, koja je prošla to, došla do ono saveznog takmičenja, znači prošla sve rangove takmičenja, baš bila kvalitetna predstava. I onda u jednom trenutku, kad sam ja vidio da tamo, da je to počelo da stagnira, nekako da nema neki napredak, onda sam otišao u velikom transferu u Dadov. U velikom transferu, a? Tako je, to je bio veliki transfer iz Gradimira u Dadov, jer smo mi bili u stvari ono... Tako je, mi smo se na Bapu, ono, znaš, bilo je Bap, da li će Dadov ili će Gradimir i Gradimir te godine. A oni svi kao gitara skupili se tamo, Srki Karanović nije igrao u predstavi, ali je bio tu, razumeš, kao vođa, vođa Dadovaca, Ćom je tad igrao, moj kum, Miloš Lodokin je tad igrao u toj predstavi Dadovskoj i ne znam, ta cela neka ekipa, mi smo igrali ovamo i mi smo tu prošli. Međutim, to, sledeće godine ja prelazim u Dadov, tu dolazi Sale Božina, naš dragi kolega i drugar, reditelj, koji je radio predstavu Hobbit, to je bio, ja mislim, najveći poduhvat amaterskog pozorišta u nas do tada, iako niko o tome nije pričao na taj način, ali da ti u amaterskom pozorištu postaviš predstavu Hobbit, kako da ti kažem, sa 20 glumaca, ono sa, ne znam, 5 patuljaka, sa, ne znam, 7 vila, sa ovim, sa onim, sa zmajem, sa golumom, sa... Da. Sa pećinom, sa... Mislim, ej... Da. To u amaterskom pozorištu postaviti...
Samo što ljudi nisu pričali tada o tome, a to je za mene bilo stvarno... A tad nije bilo ni mreža, ničega, nije, da. To je bilo nije. Duha duha, to je bio razumno, ono, da. To je bio taj posljednji moment, odmah posle toga sve mislim krenulo i mreže i to je sve krenulo, da. Ono, da, znaš, veoma lako izreklamirati bilo šta, da kažem, lako, mislim. I koliko si se zadržao u Dadovu? Pa godinu dana. A, to je bilo to... To je bilo, ja si odmah pokušao da upišeš akademiju? Da, nakon... ja sam probao, ja mislim... Pre toga, u stvari, da, pre toga sam se popišmanio, hteo sam da izađem... U trećoj godini? Posle treće? Ne, posle treće, nego posle četvrte. Aha, to, ja, posle moje četvrte, ja nisam izašao na prijem. Aha, što? Pa popišmanio sam se nešto. Jer sam nešto teo preko veze. Aha. Nešto sam kao, bio sam u fazonu kao, ma daj čale, aj kao, ti si gluma. U stvari... Nisam ja hteo preko veze, nego Čale bio u fazonu, sine, ajde vidimo, možemo mi neku tu vezu, nešto, razumeš? O, Bože, kakva greška. O, kakva greška, razumeš, i ono, hvala Bogu da je to tako ispalo, neću uopšte da spominjem kako je ispalo i šta je ispalo, nije ni bitno, svakako je bila greška, razumeš, jer ja nisam tip koji to uopšte tako treba i ne, te godine nisam ni izašao na prijemni. A dobro, znači nisi ni izašao. Te godine da. Nisam izašao. Onda sledeće godine je Bajča primao klasu. Te godine je primao Vlada Jeftović. Ja sam se tada, međutim, na kraju sam odustao. Digo ruke, aha, neću. Da. Ok, sledeće godine prima Bajča. Ok, Bobi, sad ovako, razumiješ, dođi vamo, sad. I to zadnji 7 dana ja odem, sam sam se spremao, niko, sam, ono, izolacija na reku, dranje na reku, dolazim na prijemni ispit, nemam pojma šta da očekujem. Znači, kao ono, možda bude debakl, da, da. Možda bude okej. Okay. Spektakl, da, da, da. Debakl, spektakl. Da. Ispada spektakl. Uđeš uži, a? Ispada spektakl, kao prvo Bobi krene, ne znam, prvi monolog, puf, i sekuna, odmah. Puf, dobro. Drugi monolog, puste me do kraja, dobro, aj sad ovaj monolog Bajče. E sad ovaj moj monolog, uradite ovo, probajte ovo, probajte ovo, odmah na sceni, direktno, da, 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 znači da, da. Direktni, čisto da vidiš šta kako, odredim ja to sve što on traži, razumeš, ajmo sad malo imitacije, ja krenem jedna, druga, treća, imitacije su mi bile dum, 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 i sve strava, ispadne mi tu nešto iz džepa, šta mi ispadne, to me posle ovaj skupo koštalo. Ja. Pričaju o tome generacije. Još pričaju. Da, da, da. Ovaj, ujevi. Pa meni to sve a, super dobro. I smešno. Deo ovaj, priče. Tako je. I... Da, ništa, ja te godine to, uđem u uži izbor. Uđem u uži izbor, međutim sa čuvenom Beljo Mašić sam imao ovaj, tu neki, da kažem, ne mogu svi da te vole, jeli? Ne mogu svi da te vole, iako bi voleo, verovatno, svako od nas da nas svi vole, ne mogu svi da te vole. Tako ni mene nisu svi voleli tamo, iako me je većina volela. Eto, imao sam problem sa Biljom Mašić. Ona me nekako nije namirisala, nekako ja se nisam uklapao u njen koncept, iako... Čekaj, je ona bila njemu asistent? Pa, bila mu je neki, ne, on je tad bila profesor. A, ali dobro, one svi su imala, odlučivali. Ali da, su svi odlučivali, razumeš? Da. I ja ne znam što je ona tu se dala sebi toliko za pravo da, je, da se ona insistirala prilike da ja ne... Ne kažem da je to bilo presudno, ali je ona insistirala da ja jednostavno... Da, da ne budeš taj. Ona je mene gledala kao bolesnog čovjeka. Znaš, ona je pitala šta vam je? Kad sam ušao kod nje na razgovor ovako, ono, teta, teta. Mm-hmm. Pitala šta vam je? A ja jebote ušao kod nje, pošto smo imali neki okršaj bili na hodniku. Ja ušao onako manje od makovog zrna, dobar, pitom, razumeš, onako gledam je, znaš, ono kao, on dobro. Pristup... Ma, znaš, da, ono, da. Joko, ne, okej, sam skroz, razumeš, nego samo želim da budem fin. Da. Ali, jelim, šta je bilo? Bilo je, ne prođem tu i sledeće godine kod Goce Marić isto sam bio dobar, a tu nisam ušao u uži izbor i onda sam bio u fazonu, ono, ne znam šta, keva je bilo u fazonu, aj sine, BK. Da. Naći ćemo pare. Kao moja keva, brati. Da, nekako da. Ćemo ih naći, da. I to, ali sam, da, super.
To je sve super što se meni tiče, sve kako treba. Kako si odlučio u koju ćeš klasu? Jesi znao da ćeš kod Nikite? Znao sam da ću kod Nikite i Enite. Znao sam da ću kod Nikite i Enite, mi smo generacija, ti si upisao kod Tike, jeste kasnije to preuzeo Feđa. Da. Dobri Feđa Stojanović, tako je. Drugu klasu je vodio Peca Edus. I treća klasa te godine je bila Nikita Milivojević, Anita Mančić, što je meni nekako u mojoj glavi u tom trenutku bila dobitna kombinacija. Mislim, od te sve tri, u mojoj percepciji je to bilo nekako... A mešovita klasa, da. Jeste, i bila je mešovita klasa, primala i reditelje, bila je blago eksperimentalno, što je mene nekako sve što je onako neistraženo i novo, meni je to bilo... Da. I da, dosta nas je bilo, boga mi, tu neprijemno, onako čini mi se, tu je neki 30-ak ljudi je konkurisalo za tu klasu, tako nešto. Ovo nije bilo ni mala klasa, 15-oro ljudi, nas je na kraju bilo 4-oro reditelji, 11 glumaca, 10, tako nešto. Da, paf, mislim, nisam bio najsrećniji na toj akademiji. To da te pitam. I ako sam želeo tu klasu, s obzirom da je Nikita Milivojević u to vreme imao nekoliko naslova po beogradskim pozorištima koji su stvarno bili predstave koje su igrale stvarno za kartu više, i u Narodnom pozorištu i u Ateljeu ozbiljne predstave je izbacivao. Anita Mančić, koja je bila najbolja glumica Ateljeja u to vreme, isto cepala glavnjake, znači Anita, ono, carica, to je presudilo jednostavno. Međutim, kasnije na akademiji nije to baš bilo tako kako smo mi očekivali, iskreno da kažem. Nikita je imao previše posla van akademije, dosta je radio u inostranstvu, nije ga bilo po mesecima. Znaš, a kad ti plaćaš krvavo ono neku školu, kad pritom moraš da radiš krvavo, da bi plaćao krvavo tu školu, razumeš, i onda vidiš da tvoj profesor ne da ne radi svoj posao, nego nije tu. On u Grčkoj, čovječe, režira predstavu ono za par soma evra, razumeš, a ja treba platim 2 soma evra moju godinu, što znači da moja keva i čave moraju nekako da uštede neke pare od svojih mizernih plata, a ja moram da idem i da radim. Kad se završi akademija, ja završim, tup, Bobiju pazi školu i šljaka, brate, ono, do 1-2 ujutru, razumeš, do kad god, onda ode malo odspava kući, ujutru predavanja, idemo to. da, pa svi prolazimo. I onda kad ti profesor, razumeš, na sve to, ti dođeš na predavanje, a on ne dođe, nego je odletio za Grčku da režira predstavu, znaš, malo bude Znači, gorko si to doživao. Jeste, gorko, i mislim da je Anita je bila tu. Znači, nikada se nije desilo da nema ni jednog. Dobro, okej. Okay. Pošto smo imali 2 profesora. Razumem. Znači, Anita je bila tu, ali opet, ona je u tim trenucima, na primjer, bila besna i ljuta na Nikitu, koji nije tu, i sve je ostavio njoj. I samim tim, što ti nisi skroz u glavi tu i ne radiš svoj posao tako kako trebaš da ga radiš, nego si besna na ono fucking Nikitu, koji, razumeš, režira u Atini. Da. Razumeš, ne daš ni ti sve od sebe, problem. Jeste, ne može da bude učinkovito i... Problem. Pa uvek preliva, uvek postoje neke stvari. Da, nažalost, prepoznajem o čemu pričaš, jer svaka klasa je imala to svoja. Posebno, ajde sad da se osvrnemo da, pored toga što smo u tom trenutku kao BK, što smo bili skrajnuti, jeli, kao u odnosu na FDU, dobro, što je činjenično bilo, jest, nije bitno. Znaš, kao, sad u trenutku kad si rekao, bilo je dosta prijavljenih 30, znaš, kao naspram FDU, to je ništa.
za klasu. Ništa, ali za BK je to ipak bio neki standard. Da, pa govoriš da o klasiko, bila su i kod PC i kod IK, bilo isto po toliko ljudi, ali uglavnom to su svi ljudi koji nisu uspeli na FDU da upišu, pa onda su kao pokušali. Tražili alternativu. Tako je. Ali je mnogo stvari, ipak što kažeš, plaćaš akademiju, a bile su obećene, ali sad je lupam, i jahanje, i mačevanje, i gomila stvari, a na kraju... Od svega smo dobili samo jahanje. Da, po nama, znaš kao... A jok. Pa ne, znaš, to sam ja, ne znam s kim sam pričao, činjenično u svetu, privatne akademije, dakle, privatne akademije imaju najbolje, zato što se plaćaju. Naravno, sve čak i, u Srbiji je privatno su dolazili, ako reći, najbolji profesori. I ovde su bili najbolji neki profesori. Ali ovde je bila varijanta da, to je jedan kolega rekao, ja plaćam, ja mogu da radim šta hoću. Govorimo studentu. Da. To nemaš nigde. Ti plaćaš da bi se školovao, a ne da radiš šta hoćeš. Pa zato i ima, zato je u tom trenutku je i bilo takvo ime akademije. Ne ime kao ime BK, nego status. Tako razumeš, da, znaš, kao, prosto nisi mogao da očekuješ ništa bolje. Kapiraš ono. Tako da, ajde, bilo pa prošlo. Mnogo vode ispod, razumeš. No, hvala Bogu. Ali dobro, sećam se da si, gledao sam neku vašu, da li je to bio kolokvijum ili nešto, baš ste bili Fića, ti, i ne znam ko je bio treći, tako je puko neki BG sindikat, ono, nešto ste repovali. Bila repsina neka, da, repsina. Samo ja i Fića smo bili samo, na sceni, da, samo da, ja i Fića smo bili jel tako, to je nastup bio, ono, baš znam, jer uvek sam se ja, isto hip-hop sam voleo. Rođeni u vreme malo para puno stida kada Srbija je bila Atlantida, bre, srce mi se kida na sve, priznajem, ali nikada ne idem zarad malo ljubavi. Da, bilo je, da, bilo je. I to je ono, imali ste tu energiju, da kažem, razumeš, tu buntovničku, znaš, prosto, ja sam, voleo sam vašu klasu, sad, znaš, pričao sam sa Marijanom skoro, tvojim klasićem, razumeš, eto, namestit će se da jedno po drugo blizu. Da ćemo da budemo epizoda za epizodom, pa, da, ili možda ne, stići, da, ali da, više, nema veze. Ali, da. Gost za gostom, da kažem, ali dobro, nije važno, ali hoću kažem, ja sam sa strane gledajući, ja sam voleo vašu klasu, jer sam ja osjećao neku dobru energiju, ali opet sad kad slušam vas, prolazili ste isto što i ja, što i mi, moja klasa, razumeš? Što i svaka klasa, slušam i ljude sa FDU-a, sa svih strana, svako ima neke... Znaš kako kažu, kad nemaš problema, mali problem je veliki problem, brate. Znaš, i onda kad ne znaš za gore, razumeš? Ali dobro. Šta si ti radio za diplomsku? Jesi ti isto... Mi smo imali tu klasnu diplomsku neku, mi smo radili rusku avangardu. Rusku avangardu, da. Yes. I ništa, ja sam tu uzeo, pa pravo da ti kažem, to je bio sam kraj studija, ja sam tad, moje ogorčenje... Dostiglo vrhunac tada, jer je i njihov bezobrazluk. Govorimo o bezobrazluku profesora i cele akademije, mislim na rukovodstvo akademije, koji isto je bilo onako prilično čuću-muću, što bi rekla moja koleginica s klase. Nisam nešto želeo pretrano, nije me pretrano interesovala diplomska predstava. Želeo sam samo da se to desi kao čin. Da. I tako je i bilo. Ja sam uzeo neku recitaciju, odradio sam je na način na koji sam želeo da je odradim. To je bilo, to se svakako uklapalo u taj koncept avangarde. I još nešto malo tu sam nešto pomagao ljudima u nekim vežbama, ali nisam želeo nešto pretvarano da se tu prsim, jer sam i znao da ta naša predstava neće imati nikakvog neki životni vek. Jer nije pravljena kao predstava koja bi trebala da ima životni vek, nego je pravljena čisto je to da se pokaže kako smo mi pametni, jel i, da, za i diplomski. Avangardni. Da, da. Jeste, što smo i bili. I međutim, da, eto, sam taj izbor te diplomske predstave pokazuje, da kažem, sebičnost naših profesora.
to jest Nikite Milivojevića, jer je to bila njegova ideja. Kada ti znaš da ljudi sa akademije na kojoj predaješ, odakle dolaze tvoji studenti, gde ti držiš klasu, da kad znaš da se teško probijaju na tržište teatra i drame kod nas, kad znaš da bi bilo, da bi mnogo značilo kada bi im stvarno pomogao ti kao dobar reditelj, pritom i profesor njihov, razumeš. Znači, mogo je Nikita, na primjer, da izrežira 3-4 predstave sa po 3-4-5 glumaca, da budu useravanje, ne on da ih izrežira, pardon, da ih izrežiraju reditelji sa klase, ali uz njegovu veliku pomoć. A ne njegovu veliku pomoć zadnje dva dana kad dođe, razumeš, da prerežira celu predstavu, da se svima, da kažem, usere u život, razumeš, i da ovaj... da niko ne zna više ni šta radi, ni gde, odakle ulazi, ni šta, da bi on bio srećan zbog par nekih njegovih rešenja. E, umesto da je napravio par predstava nekih jednočinki koje ćemo da pokidamo, mi sa pravim glumačkim zadacima, a ne nekim avangardnim tripovanjima, razumeš? Mislim da bi to bilo mnogo značajnije za nas, bolje da bi jedna, barem od tih 3, 4, 5 predstava, ostala negdje da se igra u nekom pozorištu. Ne, imali bi produkt koji bi mogao da se gura, pa vi lično to da radite. Jeste, da. E, a ovako mi smo uradili diplomsku predstavu za našeg profesora, da on bude srećan, zadovoljan. Mislim da smo to i uradili. Ne, sad malo da se vratim, znači i sam si pomenuo da si tokom studiranja zarađivao da bi mogao i da plaćaš i da bi mogao da, pretpostavljam, i da pomogneš roditeljima. Šta si šljakao? Bio si... Tako je, pa radio sam u ugostiteljstvu. U ugostiteljstvu. Da, barman. Barkeeper. Da, ovaj... Kako si počeo to? To sam počeo... Kada je počelo bombardovanje. To je... 99. Tako je. Moj prvi posao u ugostiteljstvu je bio u klubu Sir John. Sir John je bio jedan jazz klub na Vračaru, gde sam ja radio kao na garderobi, to jest na vratima, ali zapravo ja sam bio odelja garderoba, Čika Dule je bio ovaj face checker, da tako kažem. Fantastičan jedan klub, jazz svirke, ubedljivo najbolje u gradu u tom trenutku. Vodili klub neki super momci tu sa Vračara, kasnije otišli za Holandiju. Znači ono neka super energija, super ljudi, super vibe, super muzika, sve super, sve gužva, neke lepe žene, tu neke cice, neke starije, razumeš, tu neka starija devojka u kojoj sam se ja bio zaljubio, pa smo čak uspeli da odemo, uspeo sam da odem s njom, da odgledam film u bioskop, gde mi ona objasnila, ona otprilike pomirkila me po glavi i rekla mi, sine, mnogo si sladak, kada si mnogo majke. Bila dobra teta. Jebi ga, ja sam bio majke, ja sam imao tad samo 20 godina, razumiješ, ona, na primjer, 25-6. I nije to baš... Sada bi to bilo drugačije. Sada bi to možda, mogli bi možda da pričamo na neke druge teme, ali sada... Sada bi persirala možda. Dobro. Ali sjajno mesto. To mi je bio prvi. Pa onda posle tog mesta kinoteka u Kosovskoj. Da, kod Čika Dragana. U baru sam radio, boga mi... Čekaj, si u ovom prvom baru ostao samo tu, u tom... segmentu garderobe. Tako je. Znači nisam avanzovao, odnosno nije se otvorila prilika. Zato što je, kratko je to trajalo, par meseci. Eto, dobro, okej. Okay. I onda si prešao u Kosovsku. Onda sam prešao u Kosovsku, tako je, tamo radio do akademije, praktično neki godinu i po dana, dok nisam otišao na akademiju. E, ali šta si u Kosovsku radio? To si krenuo za bar, u baru. Tako u baru je, tako je. Tu sam pravio kafe, kapućine i tako dalje. I kako se to otvorilo? Ja su ponudili oni, taj posao si, taj ti posao. Si prešao iz jednog u drugi? Ne. Zapravo i prvi i taj drugi posao mi je pomogao da ga nađe moj dragi prijatelj, koga dugo nisam video, Vanja Bosanac. Vanja Bosanac je jedan super tip koji je želeo da postane filmski reditelj i da je postao filmski reditelj, bio bi sjajan.
do duše život ga je odvukao na drugu stranu, postoje advokat. Želim stvarno da ga pozdravim ovom prilikom, da, da. Ako bude imao prilike da gleda ovo. Postoji advokat, a bio bi fantastičan, onako neki totalno luckast tip, kao kusturica, da kažem, a da ja nisam neki veliki fan, ni pratilac Emira, da bi mogao da kažem, ali tako je bosanac, malo je imao je te neke, razumeš, i to bi bilo, ja mislim, puno folova, ovih folova, golova, bilo bi to svega, ali da. On je otišao, on mi je našao i taj prvi posao, pošto je on tu radio, i drugi posao, jer je i tamo radio. Da, da, a mi smo se u to vreme družili, ja tražio posao, on eto imao te dve, on me preporučio na jednom i na drugom mjestu, da. Znači, uglavno sam dobio poslove preko nekih preporuka. Okej. I onda si krenuo u Šanku da radiš? Jeste. Da, to je to. Tu nije klasičan šank, to je ono kao sobičak šank, izlaziš, serviraš, služiš, znači tu si i konobar i šanker, sve. Aha, sve završava, da. Jest. Tu sam naučio da pravim prve kafe, kapućina i te neke stvari, sada sam već ozbiljan majstor. Da, brate, pa čekaj, znači, tokom studiranja, te kažeš, to je 2000-te si verovatno prešao Kosovska, ako je ovo bilo 99-te... To je bilo 99. 99. Da. Na 2000. Jer sam ja 2000. upisao akademiju. Pa to. I radio si u Kosovskoj ili si tad već? Radio sam u Kosovskoj dok nisam upisao akademiju. A, onda si ipak batalio? Jeste, onda sam batalio Kosovsku. Dobro. Onda sam krenuo da studiram i našao novi posao, krenuo da radim u Pazi školi. Pazi škola je gde bila? Pazi škola je u tom trenutku bila u Dolaru, čuveni Dolar, u 29. novembru u onom podzemnom tamo, da kažem, gde je bio ktitor, pa ne znam šta, sve to, sad su neke banke, nemam pojma, čuveno mesto Dolar, koje je vodio moj drugar Đole, kasnije ga je preimenovao u Pazi školu, Zipa Laško, tu smo mi uleteli kao ekipa Filip, moj kum, Prika, Dača, ne znam, tu neka ekipica, podmladak, da kažem, te neke gradske ekipe, mi smo bili ono par generacija mlađi i mi smo došli tu i tražili da nam da otvaramo Dolar malo ranije, dobro, to jest Pazi školu, i mi smo to nazvali prečas. Znači, ko hoće da dođe na prečas, prečas je od 6 do 9, na primjer, od 9 kreće Pazi škola. Kao aperitivo, varijant. Jeste, mi smo se na prečasu zajebavali, razumeš, tu su... I DJ-i sali, jeste, tu su, tu smo sve mogli, razumeš, nije bilo puno ljudi, nama je bilo data kafana, praktično, ono, da radimo što hoćemo. Da. I to je bilo fantazija, to je bilo sjajno. Ta Pazi škola je trajala godinama, ona se prebacivala iz prostora u prostor, ja sam bio... A, brend je izlazio, znači... Jeste, da. Bio je brend, u stvari. Jer ja sam mislio da je Pazi škola bila... Ne, kako zove ono dvorište, što je bilo... U Skadarli? Ne, u Skadarli, nego iza hrama Svetog... To je tamo kod hrama Svetog Save, ona mala uličica iza Balaševića. Tu sam sa Zogom odlazio, tu je bilo jedno dvorište i kao kućica neka i tu je bio... Drvo Javorova. Ne, Drvo Javorovo je dole ka Slavi, ali ovo je, znači tamo gde trola... A to je kućica gore, to je kućica, to je pan... Nisam tu radio nikad, ali sam blejao, tu su bile žurkice kod Pante, sad Panta vodi Strogi centar, jedan od klubova, najboljih klubova u gradu što se tiče, da kažem, tog nekog urbanog miljeja, ajde, tako to nazovem. Da, slab sam u izlascima, ali... Nema vezi, da. Ja sam isto, dobro, ali kad dođem, okay. Kad dođem, volim drugari, da pogledam. Tako je, naravno. Kako si uspevao, pokušam da napravim sad, da sažmem zajedno, jer jako je teško, pazi, raditi i ići i završavati studije. Jako je teško. I još ti si imao, eto, i tu prosto... Ja sam se na drugoj godini oženio. To jest posle druge godine akademije sam se i oženio. Na četvrtoj godini sam dobio dete. Pre završetka. Da. Bobi, brate. Da, vidiš, nismo se znali toliko dobro. Nisam ja znao, ali mislio sam da je to sve posle akademije bilo. Jer, znaš, ja sam kasnije... Čekaj, sad je. Mi smo 2004. diplomirali. Senje, 2004. rođena. Ali kog meseca? Februar. A pa da, mi smo diplomirali u julu, brate. To ti priča.
Braćala, to su ogromne obaveze i ogromni... Tvrdim, ne pobedim sam. Da, da. Hiljade sklekova, hiljade trbašnjaka svakog. Kako, zato što, mislim, ili bar ja ne znam puno ljudi koji su istovremeno i radili, a imali toliko ozbiljnih stvari o kojima moraju da brinu, razumeš ono. Ja ne znam nikog. Nikog, pa dobro, ja se zato ograđujem. Ne, ozbiljno. Posebno sad i ovo, razumeš, završavaš školu i ne znam, da, završavaš neku privatnu školu koja košta neke novce i... koje moraju da se plati, ti moraš da obezbediš te novce ili barem deo tih novaca radom, time što sve ti radiš, nemaš dovoljno vremena da se baviš svojim školom i svojim predmetima, ali nekako to uspevaš uzručno, da nadoknadiš, posledično sve razumeš, ide. To je bilo ono, bukvalno ovako, znači, jedna tarapana, jedna haos. Ali da, tako je bilo sve, tako nam je bio život, tako da. Nam je bilo odrastanje, sve je bilo nekako... Ali nije, brate, to pokazuje koliki si borac, iz razloga što najveći broj ljudi, najveća većina, kako god to zvučalo, ali nisu se upuštali u to. Opet je to taj komfort. Čak i kad nemam, razumeš, i kad nemam, ali neću da idem i da radim. Svataš, ti, ova tvoja priča koja ide, više me vezuje na onu staru gardu tvog i mog oca, koji su došli od nekud, možda je tvoj ćale nije došao, moj ćale došao iz Bosne, razumeš, u BG 17 godina, i on je u isto vreme i radio kod stolara, išao je na građevinsku, i ovo i ono, sve u isto vreme. Znaš, i to ti je ono, kao... Moj ćale je imao malo veći konfort, mada i on isto, on je rođen 31. godište, moj ćale je bio... On je stariji, jeste, da, moj dosta. 49. E, to je ozbiljna razlika, znači ćale je rođen ono pre Drugog svjetskog rata, odrastanje, pošto mu je moj deda, njegov otac je bio profesor srpskog i nemačkog jezika, oni su, kao profesori, on je morao non stop da se seli, da ide predaje ovamo, znači njegovo celo detinstvo je bilo prokuplje, on je rođen u Pančevu, pa je bilo prokuplje, pa je bilo, ne znam, znači ovamo, pa ovamo. Ko vojno lice je, bukvalno, da. Gde ga bace? Gde ga bace, da. Gde ga bace. Ne, okej, okay, ali hoću da kažem, malo je priča da ja znam. Znači, eto, kao, kroz šta si ti prošao, mnogo je toga, mesilo se mnogo toga u tim tvojim godinama, razumeš, gde, a opet te smatram ne, za urbane likove koji su proživeli nešto što ja neću proživeti za života. Vete. Ne zato što si radio u pubovima, razumeš, u klubovima, nego prosto si takav karakter, razumeš. Ali? Da, ali moram da ti kažem da više izgledam. Da me više ljudi tako doživljavaju i percipiraju, da, valjda zbog nastupa, šta li, nemam pojma. Ne, okej, okay, nisam mislio ništa negativno. Ne, ja ne mislim, razumemo se u potpunosti. Jednostavno, nemam ni ja toliko tog, ja sam samo radio na tim mestima. Znaš, okay, kao, koji su da, ti omogućavali da budeš u žiži. Jest, jasno. Jest. Samo da budem u žiži, to da budem, da čujem sve to, razumijem, da znam o čemu se dešava. I da upoznaješ veliki broj ljudi. Jest, jest. Šank, jest. I uopšte, to je to, kafana, gde se sve i događa, što jeste bogatstvo. Jeste, i to mi je, da kažem, i donelo neke... Neka mogućnost. Poznanstva, koje su mi kasnije donele neke poslove, jeli, i tako dalje... Da. Sve to znači. Tako a i to što si ti rekao, mislim, ja imam veliki krug drugara i prijatelja, stvarno, od uvek, od malena, koji se samo širio i širio, tako da dosta ljudi zna za taj moj put, kakav je bio i kojim je ono ulicama tekao, tako da me zbog toga ti ljudi koji me znaju, među njima sigurno sam da nemam ono neprijatelja. Da, cene to i iskreno poštuju. Tako je. Vidi, mi smo onda, da kažem, više smo se zbližili ono kao kroz Mletačkog trgovca malo, kad smo tu počeli da igramo ili da statiramo zajedno, kako god to bilo, nevažno je. Ali, hoću da kažem, ali sam pre toga video, odnosno gledao sam te i ti si imao uloge lepe u JDP-u. Ti si igrao i u Bitefu, si igrao, jel tako, u minjenim tekstovima, jel tako, ako se dobro sećam. Jeste. Iz te generacije, da ne nabrajam sa neke druge, opet kažem, spadaš u neke koji su dobili... neku šansu, inicijalnu šansu. Tako je, jeste. I opravdali su je. Znači, nisi dobio šansu i onda da kaže kao, pazi, dobio je šansu, ali nije pokazao. Ne, pokazao si.
Glumački si pokazao. Ja sad govorim... I ja to isto mislim. Ja to isto mislim i čak bih potpisao. Da li me razumeš? Da, da. Znači, svako može da dobije šansu. I onda da kaže... Da iskoristiš ili da je ne iskoristiš. Tako je, dobio si šansu i nisi je. Yes. Ali, ono što sam ja gledao, znači, ajde da kažemo. Znači, šta si igrao, šta bi mogli pomenemo? U Bitefu si igrao ovo... U Bitefu ovo, sam igrao... Navijačku onu... Jeste, North Force. North Force, tako je. Minje Bogavac, koja je bila stvarno hit pred... Gledao sam, da. Fantastična jedna energetska, da kažem. Da. Na prvom mjestu energetska predstava, jer sam se ja negde ložio na taj... Mislim, to ne postoji kao izraz u pozorištu, na energetski teatar. Da. Mislim, to ne postoji, jeli, kao do. Forma, ali ja ga tako negde doživljavam. Odnosno, barem te neke predstave, voleo sam ih. Takva je predstava. To puna je bila koncertu, predstava. Puna je bilo, naboja. Jeste, puna naboja. 10-15 momaka, ono, testosteron pršti, goli, da, svi. Da, da. Naš, ono, mladi, zgodni, besni, oćemo, da, ja. Još navijačka pet baklja na sceni, ludilo, Ne, ta predstava je bila spektakl. Jest. Pored nje sam igrao i u Ivona... Burgundska. Knjeginja Burgundska, tako da. Je. To je režirao Jovan Grujić, reditelj sa moje klase, divan reditelj, divan čovek. Ovaj, i tu sam zapravo prvi put dobio i jedini put dobio priliku da cepam glavnjaka u pozorištu. Pa dobro, dobio si i u, kako se zove ovo, u JDP, na maloj sceni, Dragi tata. Pa Dragi tata je velika uloga, ali nije glavnjak. Pa dobro, Vanja je igrala glavnjak. Jest. Ti si igrao, ja sam igrao njenog partnera. Partnera, i to je odlična uloga. Jest. Emotivna je, i jeste, tu si... Ne, ta uloga mi je baš najdraža, Dragi tata. To mi je ubedljivo najdraža predstava i najdraža uloga. Pored nje isto zapažena jedna uloga u predstavi Smrt na sceni Studio, gde je režirao Marko Manojlović, glavna uloga Gordan Kičić. Jo, brat, i to sam gledao, ali sam zaboravio. A Gordan sam, Kičić, i to je bilo praznost, u istom periodu. U istom periodu, tako jedno je. Za drugim jedno je za drugim išlo. Je išlo. Tako je. Ovaj, tu je Kile, to je bila njegova predstava, da kažemo, on je igrao tu glavnu ulogu, gospodina Kleina, koja je ona centralna uloga cele predstave, a mi svi koji se tu pojavljamo, još nas desetak, ajde kažem da smo od nas desetak, ja tu imao možda i najveću, da kažem, odnosno ulogu sa najviše pojavljivanja. Dobro, posle da. Kičića, znači isto da kažem, nisam dobio male, dobio sam tako srednjake, dobro, jeste, lepe uloge, lepe gde može uloge, da se pokažeš apsolutno, da. I mislim da sam se pokazao i mislim da je svaki reditelj ovaj, mogu da vidi potencijal, jeste, s tim što niko iz kuće nije video potencijal, odnosno možda su ga i videli i samo su ga koristili po potrebi, na način na koji im je to trebalo i značilo, a to se odnosilo na uskakanja u predstave. Znači, dešavalo mi se da uskačem u predstavu skup, bez da sam Jagošin pogledao predstavu. Opa, tu nisam znao da. Uskakao sam u predstavu skup, bez da sam je pogledao, dobio sam video kasetu. I samo se cijelu noć gledao i... I eto. I učio. Jeste. Doduše, nema, tu nije bilo nešto jako malo. Igrao sam Drijemala umjesto... Ovaj... Ne mogu se setim, gledao sam, nije Mačka, nije... Ne, Marko Janjić igrao Dremala, umesto njega sam igrao, znači to je bila manja, da kažem, uloga, ali bez obzira uloga koja je... Bez obzira, mislim, ono, razumeš, sa uskakanje. Vremena sam na sceni, pritom pored mene na sceni, peca, Edus, razumeš, znači ono... Rade Marko ma ne, i... Ma ludi, razumeš, ono, znači nemoj samo nešto ja da sjebem sad, razumeš, da. Ovde, e... Znači, za te stvari sam im trebao i to sam određivao bez problema sa, ono, kilobajčom stresa, razumiješ? Da. Ako i sam samo ja popio za sebe i... Pa, eto, ono čega se ja sećam, sećam se da si uskakao i u Mletačkom. Jest, i u Mletačkom trgovcu sam uskakao lepo. I umjesto Salarina i umjesto Salanija. Znači, da. U obe sam uskakao. Da. Ali to sam, pošto...
Paja Pekić, valjda, kada je, dok se radila predstava je nešto, bio je malo duže vreme odsutan, i onda sam ja, dok se radila predstava... Dobro, ti si u procesu znao... Već sam učio malo tekst, tako da sam ga znao. To ti je tako bilo da... najavljeno, da, da, da. Nije mi bilo najavljeno. Aha, samo si prosto... Samo jednostavno kasnije, da. U toku izvođenja, pošto je predstava živjela godinama, dešavalo se da ili... Johnny Vujević ili Paja Pekić zbog nekoj tezgi ili već nečega ne mogu, nije ni bitno. Da. Ali su imali, obojca su znali da imaju keca koji će da pomogu. Da ih zameni, da ne moraju da razmišljaju, razumeš? Meni je bio to izazov, hit, tako naravno, je. Kao ajde Ćoro, uskači, vrate, ću ti cepaj. Šta se dalje dešavalo, brate? Znači... Na, evo, sad ću da ti ispričam baš konkretno za JDP. Da. Evo ovako, znači to, krenujem letački, kao statiranje, međutim, ja se dobro pokažem na probama, ja sam došao tad na prvu probu, kad sam uskakao u probe umesto Paje Pekića, znači dok se postavljao komad, ja sam na prvu probu došao sa naučenim tekstom, znači ono... Aha. Takvog igrača, jasno. Samo da poželiš, tako tako, je, takav tako igrač ti treba, u ensamblu, kako god. Ja kidao na tim probama, davo sve od sebe, znaš, ono kad Egon režira, da. Razumeš, daj ti tu neke zadatke i ti sad, naravno, ćeš daš sve od sebe, pritom imaš 20 i koliko godina, klinac si, to ti je, da kažeš, neka prva šansa, naravno da ćeš da kidaš, razumeš. I dobro, ajde, to se završi, tu sam uskakao te dve, pa onda se, ne znam, desi taj skup, uskakanje u skupa, pa dođe predstava Smrt, koju je režirao Marko Manojlović, pa dođe predstava Dragi tata, koju je ovaj... Jelena režirao? Ne, Dragu tatu je režirao Boris Liješević. A, bravo, bravo. Bokica, tako divni. Posle toga dobijam ulogu na... Još jednu ulogu na glavnoj. Veliki sceni. Jeste, Gorčin, Lulu. Lulu, tako. Mala ulogica, ali nema veze, velika da. Scena. Par replikica na prosceniju. Da. Nije loše. Potom dobijam još jednu ulogu na Stupici. Bolest porodice M. M. A. Tu dobijam lepu ulogu isto. Tu, ajde da kažemo da je tu glavna uloga bio Miša Janketi, naravno. A da smo svi ostali imali Johnny Baba, Čomi, Kaja Žutić, Divna Duda i ja i mi smo svi imali tu te neke srednjake, da kažemo, razumeš, te neke ono... Tako da ja sam imao u jednom trenutku, ne znam, 7 predstava, brate, da, ono, da. U JDP. Brate. Neko ko je došao ono s BK, koje to nije bilo uopšte moguće, da. Uopšte nije bilo, da. Nije bilo dramski prihvatljivo. Da, očekivano. Da neko sad tu s BK, razumeš, dođe i igra u 7 predstava, brate, ili 6, ili 5, da, kako jasno. God. Ne može. Niko sa FDU-a nije igrao toliko predstava od tih mlađih glumaca tad u JDP-u. Šta se dogodilo? I šta se dogodilo? Dogodi se to da ja sad u jednom trenutku, sad prođe neko vreme, ništa, ne dobijam. Prođe godinu dana, prođe 2 godine, ništa ne dobijam. I ja odem u, kod Cveje. Dobar dan. Ako znate ko sam, ja sam Pavelkić Slobodan, glumac mladi koji igra u ovoj kući već par godina. Kad treba, uskočim u neku predstavu. Znaš, ja se predstavljam kao da on, znaš... Da. Kao da me ne zna, a i ne zna me generalno. Mislim, možda je nekad čuo, video, pročito da je... Da, ali ste igrali... Da, razumno. Ne, razumno. On ako prođe pored mene, prošao je kao pored Dekosa, razumno. Da. Ja kažem ovako, ja bih voleo, znate, ja sam otac u tom trenutku već. Ja sam otac, imam porodicu... Voleo bih da malo više, eto, znaš, jednostavno teo sam da ide ka tome da eventualno se tu sa još nekom ulogom i ja izborim za neko mesto, za platu. Da. Za članstvo. Što je logično. Što je logično, jeli, da, taj put.
Međutim, ono kao, prvi put me tu nešto iskuliraju, ništa, ja opet odem, razumeš, na vrata, posle par meseci, jel sve u redu, jel ja bih teo da igram, razumeš, ne znam, nakon. I daju mi, izlazi neka podela, velika scena, Egon režira Močvaru, i daju meni neku ulogicu, ono, znači, kao, svaka uloga do tad mi je bila barem po stepenik gore ili ostajem na tom stepeniku, da. A sad mi se ovom vratiše ono tri stepenika nazad, razumiješ? Da li mi da unesem tacnu u trećem činu, da dođem da unesem tacnu i sto za ručavanje i da iznesem tacnu i sto za ručavanje? Da, da, da. Da. Razumiješ? I ja kažem, okej. Okay. Odem na prvu probu čitajuću, izvinim se Egonu, kažem, izvinite, ali ja ne mogu da igram ovo, ne mogu da prihvatim ovu ulogu iz tih i tih razloga, imam neke privatne razloge zbog čega to ne želim da prihvatim i tako dalje, ja se izvinjam, ali ovo nije, nema veze sa vama, ovo je, i to je bilo otprilike to. Ja sam tu s time sebi, ono, da, završio si. Završio, ja nisam dupetom zalupio vrata, ali sam ih zatvorio. Jasno, jasno. Znaš, jasno. Jer, kako ti kažem, tu su oni bili kao, znaš, kao, kao, on to da uradi, kao, da vrati ulogu. Koji on da vrati ulogu, razumiješ? Pa kakva god uloga bila, pa, e, ko je? Slobodan Pavelkić, razumiješ, koji radi u baru u Drvetu Javorovom, razumiješ, za platu i boli me dupe za vašu jebenu malu ulogu. Na velikoj sceni, kogod da režira i gde god da se igra, razumeš? Da. Moja deca kući moraju da jedu nešto i zbog toga sad ja, čao, odo da radim u kafani. Da. I tako je bilo. To sam ti pomenuo pre nego što smo počeli da pričamo, ono čemu sam se ja da kažem, šta mi se dopadalo kod tebe je stav. Znači, sve ono što ja nisam smeo da radim tokom angažmana, angažovanja i svega, pa sam u strahu da ne propustim nešto, prihvatao sve. Da, i u želji da jednostavno želji dobiješ, da, dobijem, da radiš, da dobiješ. Tako je, ali izbori nisu bili dobri iz razloga što to se osvedočilo kasnije, gde sam ja ubeđen da su mene stavljali u neke foldere tipa saobraćajac, razumeš ono, jer došla situacija kad me zovu sa, lupam ono, ko stižu dolari ili nešto, uvek me zovu za saobraćajica ili za policajica, znaš, kao sad zavisi od samo da li saobraćajac ili policajac. Znači, to je dokaz da, pošto sad ima puno akademija, pošto su nas mnogo štancovali, tako je. Onda nema pravili potrebe, su foldere, brate, je, i onda, tako, zašto? Ne. I sad je onda novi problem bio kako što manje da se plate glumci, razumeš? I kad je već ta situacija, ajde onda bolje da mi glumac kaže tri replike, nego da uzimam nekog statistu ili nešto ovako, bar, znaš. I onda znam, sad, proširio sam bez veze, ti si imao tu sigurnost rada u ovome, u kafani, da možeš da stojiš iza svoje odluke da kažeš neću. Ne kažem da je to bilo lako, ja nisam znao, kažem ti tu za tvoju pozadinu, razumeš priče i svega, tek sada vidimo koliko je bilo teško, jer ti si došao u situaciju da si igrao toliko u JDP-u, pa je, opet je to bio rizik, shvataš, ti iz najbolje namere, a tek uzrok da imam dete da hranim, hoću da se bavim ovim poslom, studirao sam to, volim to. Ne, nije bilo sporno, moje dete nije bilo sporno da će da bude gladno, naravno, samo je bilo pitanje na koji ću način ja doći do tih sredstava. Bobi, da je sve poslom. Jasno, da. Ali ti si pokazao da imaš materijala. Tako je, jer da meni možeš. Nije bilo bitno kojim ću poslom, na kraju mi nije bilo bitno kojim ću poslom doći do sredstava da se moja deca nahrane. Ne, naravno, da, znači, naravno. Jer ja tu nisam pravio razliku. Tako to, je. Znači, meni je to bio prioritet, znalo se da to mora da se desi, a sad da li će to da bude tako što ću ti ja servirati pivo, ili ću ti odigrati nešto, ili ću ti servirati meni repliku. Je na kraju bilo sve, da, ili ću ti servirati neko, meni je na kraju bilo sve jedno. Dakle, ali ti si u isto vreme, znači, bilo je i Bitefa, jest, i Radovića. Jeste, i u Radoviću sam igrao, boga mi,
I snimao si ba to? I snimao sam nešto, jeste. Nije bilo previše snimanja, ali je bilo. Ali si imao ulogice... Mm-hmm. I sad snimam, sad sam snimao pluća, vrat. Jevi ga sada. To ste godine, to ste godine, tako je, piše u lične karte. Sad snimaš zube, pluća, oči, jeste. Da, skenere sada, skeniram neke... Ali važno je da se snima, ćete. Da. Ovaj... Kako se onda, kada je to počelo polako da se zatvara, ovaj, sa dramska priča, kako si ti kao glumac, kako se to preseklo, kroz šta si prolazio, sad mene to kroz tu prizmu interesuje. Evo, sad ti upravo ti to kažem, znači na kraju meni nije bilo bitno. To sam, da, to da, sam čuo. Na koji ću način doći do sredstava. Samo je bilo važno doći do sredstava. Rešio si. Jest. Donesi odluku. I onda jednostavno, ja sam se, bilo mi je jako lepo u pozorištu. Jako sam voleo da se, onaj moment kad se pokloniš i to sve, naravno... I kad stvaraš. Jest, dobro, i kad, sve, da, sve. Da, naravno, celu čr... Ceo paket, tako. Ceo paket, jest. Ali isto tako sam uživao i radeći u baru. Jer sam tu neku svoju energiju, ovaj, ljudi su jednostavno to prepoznavali, voleli su da dolaze kod mene u bar. Da, da. Da im ja, da ja budem sa one strane, da oni sa, ovaj... Da, sa da te... dele s tobom energiju. Jeste. Dolazili su ljudi bukvalno s kraja Novog Beograda odavde, su dolazili na Vračar da bi popili kafu koju im ja napravim. Jer ta kafa ima jedan, tajni moment koji... ljudi prepoznaju, konzumenti prepoznaju, a ovaj, a to se zove ljubav. Mm-hmm. Da. To je tajni, ovaj, to je taj, to je Bobijev sastojak. To je Bobijev tajni sastojak kroz ceo život. Meni ljubav treba. Ja ljubav trebam i ljubav dajem svima, kogod želi. Kogod želi, i koga, mislim, naravno, i ja trebam da želim, ali ja generalno želim da šerujem ljubav. Volim ljude, volim muškarce, volim žene. Nisam... Jasno, razumijem. Ovaj, znači, generalno, normalan sam čovek, nemam problem ni sa kim, da. Niko mi ne smeta. Poštuješ svakoga, poštujem, svači odluku, jest, i jest. Još više ako tebe poštuju, jest. To je uzajamno, to je sve jasno. Tako je. U međuvremenu, ti si, kažeš sad, možemo da pređemo polako na odluku za Beč. U stvari, ajde dok smo još u BG-u, govorimo sada to, je se dešavalo još nešto? Je li bilo nekih momenata, u stvari, nekih... potencijalnih povrataka, jel bilo nekih priča, projekata o predstavi, nešto ono kao pa solo ništa, ili... Ne, bilo je razmišljanja to u mojoj glavi. Potencijalnih, u mojoj glavi, ali to se sad dešavalo kada sam se malo, da kažem, stabilizovao u Beču, pa sam krenuo da razmišljam o tome, ali do to toga ćemo sad doći. Da, to mi je to ćemo doći. Jednostavno, što se tiče snimanja, ja nisam imao toliko mnogo. Snimao sam, eto, ono kao ljubav, jebi, da kažemo, ti gledanijih stvari, Gorčinova serija, gde su te glavne uloge igrali Ljuba Bandović, Sergej i Nikola Kojo, gde sam sa njima, trojima, da kažem, napravio neki divan odnos i kontakt. Ja sam tu igrao manju ulogu, ali su me nekako, doduše sa Ljubom najviše, jer smo se znali i od pre iz pozorišta, ali, eto, na primjer, Nikola Kojo, njega bih izdvojio iz tog projekta, gde sam ja sam ono kao ljubav snimao kao klinja, generalno, bio sam jako mlad, igrao sam tu neku manju ulogu, uloga je bila član Sergejevog benda. Da, gitarista. Je, svašta, šerovali smo instrumente, svi smo sve svirali, u stvari ne sviram ništa, ali nema... Naravno, da. Naravno. I mislio sam, moj neki osjećaj je bio, na primjer, da mene Nikola Kojo ni ne poznaje. Jer sam ja nekako tako skroman, razumeš, nekako... Ne namećeš se, da. Nisam pretarano nametljiv, znaš, da. Jednostavno, i mislio sam da me čovjek ni ne poznaje. Znaš, da ne zna ni kako se zovem, ni ništa. I tako jedan put ja nešto radio u Javoru, u drvetu Javoru, radim, spremam kafe, kad tu ulazi Nikola Kojo, bre. Ne.
Ja kez na facu i on prvo, gde si Bobi? Jebote, ja rekao, čovječe, ono, sam mislio ti, ni, ne znaš kako se ja zovem, a ne da ćeš ono da me prepoznaš posle, ne znam, 7 godina od snimanja, razumeš, i to da mi se obraduješ. Da, da. I on tu dođe, o, da, daj mi dve kafe, tu nešto montiram preko puta, kao, imaš 5 minuta, aj sa mnom, baš da vidiš da mi kažeš kao nešto, za, kako ti se dopada, razumeš, kao, piju ptićeš, jebote, ajmo. Napravimo ja kafe, odemo mi stvarno preko puta u Kneginje Zorke, ovaj, bio neki studio kod jednog dragog mi isto ovog čoveka. I pogledao ja tu neku tu reklamu što sam snimao nekog, nekog Nadala, nešto, ovaj, neke teniske reklame. I ovo, super, super. I on kao, je, stavljaj, ja kaže, jebote, bre, Bobi, snimam, bre, sad treba, kaže, snimam film Stado. Međutim, podelio sam sve velike uloge, jebi ga, kaže, eto, da sam mogao sam nešto da ti dam lepo, kaže, aj sad ću baš, da li ima nešto manje, kaže, ali ako ima nešto manje, joj loćuš, kažem, kojo za tebe, brate, peške na mesec, razumiješ, sad posle svega, da, kad si mi dao ovaj respekt, ja za tebe peške na mesec. I on kao, važi, super, ovo, ono, odmah me zvao producent, našli mi neku tamo ulogicu, bez replike, jebi ga, ali neku koju ono imao 5-6 dana snimanja, razumiješ, i koja car mi dao mi, brate, ono, dnevnicu, kao da sam, jasno, kao jasno, da sam imao i repliki, znači, ispoštovo baš ispoštovo me i maksimalno kao car, da, kao car. Tako da sam s njim ostao baš, on mi ostao baš u ono divnom sećanju i onda su dolazili u Beč, su imali bečku premijeru Stada, naravno zvali me tamo, išao sam da se poklonim sa njima, sve u fulu, ostali smo i u dobu, znači, ono, par puta smo se nešto dopisivali. Divan, divan, divan kolega, divan čovek, nemam što, nemam. Vidi, to je isto jedan od pokazatelja, to se naravno uči godinama i zašto se kaže u kafani se neke stvari rešavaju, odnosno kafana je najbolja kancelarija, ali ono što sam naučio isto vremenom, ja nisam kafanski čovek, nekako se namestilo tako da... ili si porodičan čovjek, da, ili si kafanski čovjek. Ali, izvini, u mom da slučaju, ja sam bio porodičan čovjek koji je radio u kafani, kafani, pa je to mogao nekako da... Tako je, da se mingluje, da. Možda kažem idealna varijanta. Tako je. E, ali, šta sam naučio, a to govorim, nije, to je činjenično i nema tu ništa. Ako nisi i rođenom bratu u vidokrugu, koliko god da te voli, neće pomisliti na tebe kada je posao u pitanju, jer kad rešavaš problem, ono što vidiš, to ti je potencijalno rešenje problema. Tako, tako da, zato je ovo što si ispričao samim tim istinitije, jer on se tebe setio kad te je video posle toliko vremena. Razumeš, znači, isto se dešavalo to. I to mi slučajno vidio. Pa to. Razumeš? Što poruči kafu, ono najbliži lokal u kojem sam slučajno ja radio. Tako je, e. I zato je ono, i to što kažeš jeste za poštovanje, razumeš. Da, da. Dobro, znači, tada, ali tad se dešavalo, tad si već u Beču, kažeš. Kako se onda dogodilo da odlučite se za Beč u tom trenutku ti i porodica? Pa vidi ovako. Koja to godina? 2016. 2016, da, prije 8 godina. Znači, tako da. 2016. Pa vidi ovako, ja sam 2014. krenuo da učim mađarski jezik. Aha. Iz kog razloga? Krenuo sam da učim mađarski jezik iz tog razloga što mi je moja baka, Miroslava, bila rođena u gradu Sent Tomaš, 1903. godine. Austro-Ugarska. Austro-Ugarska. Taj grad se sada zove Srbobran. Uh-huh. E. Samim tim što je ona bila rođena 1903. godine na teritoriji Austro-Ugarske, Mađarska je nekim svojim zakonom... dekretom nekim. Dekretom nekim jeste donela to da svi koji se osjećaju kao Mađari, koji imaju neko koji je rođen na njihovoj teritoriji, mogu da traže državljanstvo. Ali da znaju mađarski jezik. Znam to. Jedan od uslova je da se zna mađarski jezik. Da. Da. E, ja kad sam to čuo, kad sam shvatio da je da je to izvodljivo, u mom slučaju pozvao sam Čaleta, pitao sam ga, ili imamo mi neko koji je rođen, kažem, moja majka je rođena. Da, da. Kažem, da, da, odlično, ništa mi više ne treba. Ja sam istog trenutka upisao mađarski jezik. Mhm.
I za dve godine sam imao mađarski pasoš u rukama. I to ne ja, nego ja i moje deca. Bravo. Ja sam, pošto su deca bila mlađe od 14 godina u tom trenutku, po zakonu, ako su deca mlađe od 14 godina, ne moraju oni da uče mađarski, možeš dovoljno da, da ti kao roditelj naučiš mađarski. Aha. I da zahtevaš pasoš za njih. Bravo. Što sam ja uradio i što će se ispostaviti kao najskuplji potez koji sam doneo u životu, u smislu da je doneo najviše. Dobro, znači oni su dobili mađarski pasoš. Da, oni su dobili mađarski pasoš, ja sam dobio mađarski pasoš, supruga Minka, bivša supruga Minka, nije dobila mađarski pasoš, ali ona kao, kao pripajanje porodice dobila automatski prebivališnu vizu, prebivališnu, da, boravišnu i radnu, tako da ovaj, to je tako. Prvo vreme je bilo jako teško. Naravno, kad smo otišli tamo. Ali čekaj, malo je zbunjujuće, dobili ste mađarski, jeste, ali ste otišli u Beč. Da. E pa, ok, kao Evropska unija, tako jasno. Tako je, tako je, znači samo je to bio trik. Ti generalno, gde god da smo otišli, mi smo mogli da odemo gde god smo hteli u Evropu, da, na prostor Evropske unije. Znači, nama je trebao samo ulaz za Evropsku uniju, a to je državljanstvo evropsko. Da. Odnosno, neke od evropskih zemalja koji su već u Uniji. Da, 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 da. Ja sam imao opciju samo za to mađarsko i to je, eto... Bilo dovoljno. Trajalo dve godine, malo manje. Od trenutka kada sam saznao da ja imam pravo da dobijem mađarski pasoš, da imam sve uslove, do trenutka kad sam imao pasoš u rukama je prošlo dve godine. Jesi jezik dobro savladao? Yes. Jezik sam dobro savladao. Koristiš sad njime? Ne. Zaboravio si? Zaboravio sam ga potpuno jer ga nisam koristio, ali sam ga tada kada je trebalo, naučio sam ga bio to. Dosta dobro. Onako kao jednu dobru ulogu sam ga naučio. Jel bi mogao da se vratiš? Mogu bi da se vratim, ali bi mi trebalo malo vremena. Znaš da, to sad ja pominjem, nije kao reklama, ali je, pošto ja učim malo italijanski, isto nešto zbog predstave koje sam igrao, a volim ga, imaš dobru aplikaciju, Duolingo. Duolingo, znam, da. Buongiorno, šta sam čorno, ništa nisam čorno, A hoću joj kažem, da, da, znam, onda znam, sa mađarskog na engleski znam. Ili na nemački, možda bi ti to bilo još idealka, da se pojačavaš. Vidjet ćemo, sad nešto mi se pojavljuje želja da krenem da učim taj nemački konačno. Kako ste onda kao porodica u Beč, kada ste otišli s njim? Pa vidi ovako, svi su navijali za taj Beč, znači Mina i ja smo dosta pričali o tome godinama unazad. Mi smo negde, odmah nam je Beč bio kao neka, da kažemo, prva stanica iz više razloga. Kao prvo što je blizu, treba ti 6 sati do tamo prevozom, možeš stalno da putuješ tamo vamo, ima puno naših. Što negde ti olakšava da kažeš, barem u načelu, eto, veruješ barem da će ti nekad neko pomoći, neki shortcut pokazati ili tako. Tako da Beč je definitivno bio prva stanica, plus to što je bio najbolje ocenjen po tim nekim standardima. Jasno. Što se tiče kvaliteta života. I tako da Beč je definitivno bio rešen i odlučen još par godina pre nego što su se mi tamo preselili. S tim što ništa osim želje da se tamo preselimo nije bilo sređeno. Znači, mi niti smo imali nekog u Beču, niti smo, ono, ja sam znao par ljudi, ali to su neki drugari koji smo se znali kao ti i ja. Znači, da. Mi se znamo, mi smo dragi jedni drugom, poštujemo jedan drugoga, ali ne znamo puno stvari jednostavno jedan od drugom. Jasno. Tako da... To kada se desilo, znači kad smo otišli tamo, prvi godinu dana je stvarno bilo pakleno. Šta ste radili? Prvi godinu dana je generalno najteže za svaku ko promeni tu sredinu, ko promeni grad, jezik, sve. To privikavanje kao tranzicija? Pa da, ne samo privikavanje, nego ti nemaš vremena da se privikavaš, niko tebi ne da tamo vremena, evo ti sad se privikavaj, ne. Nemaš vremena da se privikavaš, nego ti trebaš odmah i da tražiš stan i da nađeš stan, i da tražiš posao i da nađeš posao i da kreneš da radiš, i da se snađeš kako ćeš jezik da rešiš, i da upišeš dete jedno u školu i da upišeš drugo dete u školu, i da, znači tu ima puno,
plus prijavi se za ovo, prijavi se za ovo, prijavi se za ovo, potpiši za ovo, potpiši za ovo, potpiši za ovo, samo stižu mesečno računi dubede, razumeš? Da. A ti kao nešto radiš, boriš se, naš ti neki posao, pup, prevare te, ne plati ti 2 meseca. Da. I ti šta ćeš? Stan 700 evra mesečno. Brate. Znači, 1 mesec da ne dobiješ platu, u kanalu si. Pogotovo što u tom trenutku sam samo ja radio. Da. Znači, svi su bili u mom rancu. Da. A ja taj ranac ne smem skine, moram ga vučem non stop sa sobom, razumeš, i to je bilo. Tih prvih godina dana je bilo pakleno. Jesi odmah... Onda se zavrtelo, malo da kažemo. Jesi isto našo posao u ugostiteljstvu? U ugostiteljstvu. Kod nekog našeg ili kod... Pa ne... Nebitno, nebitno je, okej, okay, ne, nevažno. Ali... Vidi, Beč je stecište svetskog šljama. Znači, sav svetski šljam, najlakše im je da dođu u Beč. Šljam, balkanski šljam, turski šljam, istočnjački šljam, znači, svi varajići dolaze za Beč. Čuvena bečka škola. I kroz nju generalno svi moraju da prođu. Tako da moja bečka škola se odnosila na to da ja u prvih 6 meseci ostanem bez 2,5 plate. Uje. Da. Znači... A čekaj, to si išao na ono kao, ajde... Bio sam prijavljen. Na svakom poslu sam bio prijavljen. Nezezam. I zbog toga što sam bio prijavljen, ja sam te moje 2,5 plate dobio. Ali kasnije... Ono... Posle 6 meseci. Ni to nije... Bar si dobio, dakle. Dobio sam ih, čak sa nekim kamatom i tako dalje. Znači, ovo je... Austrija je pravna, sređena država, znači, imaš gde se jako poštuju pravila. Imaš sigurnost, ako si prijavljen, ako si tamo legalan, da, nemaš problem. Jasno. Nećeš umreti od gladi nikad. Mm-hmm. Znači, da, nećeš umreti od gladi, moraš da se iscimaš. Jasno. Moraš da se iscimaš, kao i svugde, ali nećeš umreti od gladi. Mm-hmm. Ništa ne radio. Jasno, jasno. I šta kažeš, zavrtelo se? Šta se zavrtelo? Pa zavrtelo se to. Zavrtelo se to što, na primjer, eto, u jednom trenutku sam to krenuo da plačem. Što? Pa zato što sam ostao bez 2,5 plate. Aha, zato što nismo imali, ostali smo teško, bukvalno, sad ću ti kažem, na 14 evra. U novčaniku, tipa 20 je u mesecu, prvog moram da platim 700 evra gajbu, 3 telefona, znači prvog moram da platim 1000 evra, ja imam 14 evra u džepu, pritom i nisu platili. Da, te 2,5 plate, da. Znači i ne znam u tom trenutku da li će mi ih platiti i kad će mi ih platiti, razumiš? Ja krećem da plačem. Jer šta će da radi čovjek kada je u toj situaciji nego da plače, razumiješ? I onda sam se setio jednog mog dragog prijatelja, drugara koji je tako, upoznao sam ga to u baru, u Drvetu Javorom, gde sam radio u Beogradu. I tako zavoleli smo se, jer je Bobby, ono, taj love sharer. Baš smo se nekako zavoleli na tom energetskom nivou i on je meni jednom prilikom rekao, Bobi, ako ti nekad nešto tamo u belome svetu bude trebalo, a da ja mogu da ti pomognem, molim te, seti se ovog razgovora i pozovi me. A ja znam da je on ono, u tom trenutku radio za neku švajcarsku firmu, radili, znači dobar posao imao, radio je preko u Brazilu, živeo godinu dana, ne znam ovamo, školovo se u Americi, znači čovek koji, kako da ti kažem, za srpske standarde je ono, radi jako dobar posao već godinama, ima novaca više nego da kažem neki ono prosečan. I ja sam u tom trenutku samo mi on pao na pamet i ja sam rekao, ja sad ovo moram da probam. On mi je rekao da ga nazovem. Da, nemaš kud, jasno. APP, ako prođe, prođe, razumeš, ono, možda može da mi pomogne. I ja mu napišem poruku na Messengeru na koju on retko ide. U roku od 5 minuta su novci bili na mom računu. Ne. E,
A ja sam njega to, kažem ti, upoznao sam ga u baru. Či mogu sam da budem prevarant, da mu kažem, slušaj, treba mi za, ne znam, ono, nemoj deca šta da jedu, a da ja mu tražim pare da odem u kockarnicu i da ih potrošim isto veče. Da. I da mu ih nikad ne vratim. E, da. Ne, a ovo je bila jedna, ono, divna priča o jednom iskrenom, ono... To je to prepoznavanje koje ne može da se... Neopisivo je to. Da, nego to kada sediš nekim oči u oči, kada pričaš s nekim i onda... ne prepoznaš, nego osjećaš i shvataš da tu nema sumnje. Tako je. Nego, i tu ne možeš da daš zdravorazumski odgovor. To je neka čistota. To je nešto je. Najčistije što čovek može da, što postoji u ljudima, razumeš? Da. E, dok se ta, aj sad da se vratimo na početak emisije, dok ne dođemo svi u takvom stadiju, stanje. Ne, da. dok svi ne pronađemo to u sebi, razumeš, da. To ja iskreno verujem da svaki čovjek ima. Ja isto verujem. Dok ne dođemo to i ne krenemo od toga da gradimo naše odnose i naše sve, to pije, dragi moji. Ne, jasno je. Znači, slušaj, samo što nada umire poslednja. Tako i to smo rekli. Da. Ali to je to. Znači, to je nešto najčistije. To je nešto najčistije što, eto, vidiš, čovjek, ja sam mu napisao poruku, on je meni odgovorio samo, pošalji mi odmah PIB i... Račun što je. I ono, jeste, ta neka 2-3 broja. Ja sam mu to odmah poslao, za 5 minuta sam ja imao novce za koje sam ga zamolio, plus što je on još jedan deo bespovratan dodao na to. Pomogu. Da. Da. To je. E, i taj moment je, ja to zovem kao oni moji, da kažem, ktitor. Znači, zapravo čovek koji mi je pomogao da ostanem tamo. U tom trenutku sam ja bio baš na klackalici teškoj. Znači, ono, sve se lomilo, da kažem, je, jebim ti, ovaj sobot, jebim ti, imaš tu. I da. Sve, idemo nazad. Znači, to je taj bio, ta moment da se vratite. Pa negde sam ja jako krenuo da razmišljam o tome i to samo 6 meseci od odlaska. Da. Znači nije bila nostalgija u pitanju, nego ti je bilo samo matematika. U tom trenutku nije bila nostalgija. To je prvih 6 meseci, ti nemaš vremena da razmišljaš o nostalgiji, imaš i suviše problema da bi mogao uopšte da imaš. A deca, kako su se one u školama? Pa dobro, nije bilo lako. Ali su se prešaltali? Jeste, prešaltali su se. I oni sad govore, ono, nemački super. Engleski govore oboje super. Naravno, srpski. Mislim, Luka je otišao sa 8 godine Srbije, tako da njegov srpski nije baš na ono idealnom nivou, a meni to nije toliko ni važno. Važno mi je da on zna da ga govori, razume, da ga razume. Tako je. I da sad ovako zvizne negde neki padež, razumeš? Da, nije strašno. Nije strašno. Bilo bi dobro da ne, ali nije strašno. Znači, nemoj da pravimo sad od toga, ne znam nija kakav problem, kad nije. Znači, i ostao si i dalje u ugostiteljstvu. Znači, pa to je bilo najlakše. To ti je pomoglo da ostanete u Beču, tako je, da. U Evropskoj uniji, kako god. Da. I onda je krenulo da se to odvija normalno. Stigle su te 2,5 plate. Jeste, posle nekih 6 meseci su mi legle te 2,5 plate sa nekim kamatama. Ja sam našao novi posao među vremenu. Znači, to je krenulo sve svojim tokom. Ja nisam imao tamo prazan hod. Kao da nisam radio, ne znam, ono, mesecima ili mesecima. Da. Nikad se to nije desilo. Ja tamo, ja kad sam došao u Beč, ja sam posle 3 dana krenuo da radim prvi posao već. Ili 4. Jasno. Znači, ja sam instant krenuo da radim i nikad nisam imao veću pauzu od par dana. Razumem. Između poslova. Da, to je velika stvar. Da. Pa velika je stvar, a drugačije i ne možeš. Jer ako imaš prazan hod od mesec dana bez ikakvih primanja, ti moraš da imaš neko ko će da ti... Dotira, da. Ko će da ti gura te pare. Znaš, ako nemaš, kao što ja nisam imao, onda je to već ozbiljan problem. Tako da sam ja sve vreme radio. Tada sam krenuo da radim u kanabis industriji. Aha. Kanabis industriji koja je tamo legalna, odnosno barem taj deo poslovanja je legalna, to je, da kažem, rasadnik mladica marihuane.
Tako da sam eto naučio i taj neki posao koji je onako jako specifičan i jako je samostalan, da tako kažem. Mm-hmm. Čak i u toj botanici je on nekako poseban je. Aha, taj, da kažem, ovaj, jeste. Tako da sam naučio dosta stvari o botanici, a ništa o tome nisam znao pre toga. Nego jednostavno kroz taj posao, tim sam se bavio nekih 5 godina, sad sam se opet vratio u gostiteljstvo. Trenutno radim u najčuvenijem bečkom baru. Opa. Opa. I to, ovaj, prvi put, na primjer, mala digresija, ja se izvinjam, kada sam dolazio, kad sam prvi put došao u Beč, to je bilo pre nekih 15. godina, išao sam sa Red produkcijom iz Beograda da snimim reklamu za Pervol, koja je bila za evropsko tržište. Aha. Neka engleska glumica, ja i neka naša devojka smo snimali u Beču. Veče kada smo završili snimanje, nas su odveli kao da vam pokažemo jedan bar koji je čuveni bečki bar. Mi smo otišli u neki mali, jako zanimljiv bar, proveli tamo veče, okej, bilo super zezanje, mi se vratili. E sad, ja se selim u Beč 15 godina, 7-8 godina kasnije i nikad nisam uspeo da vidim taj bar. Meni, on je ostao meni u sećanju, ali ga nikad nisam video. Nisam naletao na njega, za 7 godina. I, ovaj, i tako sticam okolnosti, neki prijatelji, ja sam tražio posao, prijatelji me preporuče nekom baru, ja odem na razgovor u taj bar. Koja verovatnoća? Ima te po ovoj onaj bar u kojoj su me odveli, čoveče, onaj dan. Jer to jeste stvarno najčuveniji bečki bar, otvoren 1908. godine, pre 115 godina. Dizajnirao ga je čuveni arhitekta Adolf Loos, čuveni bečki arhitekta. Idejno arhitektonsko rešenje enterijera tog bara se nalazi u svim studijama arhitekture na celom svetu. Znači, ako studiraš arhitekturu u Argentini, ako studiraš arhitekturu u Španiji, u Italiji, u Francuskoj, u Japanu, gde god da studiraš arhitekturu, u jednom delu tvojih studija ćeš naleteti na kafe koji se zove Loos Bar, American Loos Bar, koji se nalazi u centru Beča, koji je genijalno, nećemo sad da pričamo o tome, jer bi nam trebala jedna emisija samo o tome, da pričamo bukvalno. Zove se Loos American Bar, zato što je američki koncept tih prvih američkih koktel, šampanj barova koji su bili otvoreni krajem 1800. i početkom 1900. godine u Americi, gde je on studirao, video ih, došao za Evropu, dizajnirao taj bar koji dalje izgleda isto, razumeš, i ono, kažem ti, sa tradicijom 115 godina, ludilo, bar koji pravi ono milione, a ima 27 kvadrata samo. Uje, sad sve što si pričao, ja sad zamišljam ono... Ono, neku raskoš, nešto, ono, konje, unutra kočije, razumete? Ono, kao pola stanice, ono... 27 kvadrata. A kolika je bašta? Ne, ima baštice dupe, malo, ništa. Ima jedan deo koji je malo veći, ali... Uje. Neverovatno mesto, neverovatno. Mesto treba doći i doživeti, jednostavno, iz ovih svega što ja pričam, je nemoguće uopšte... primiti taj osjećaj tog prostora. Znači, neverovatno mesto, sa neverovatnim pićima, sa neverovatnom uslugom, sjajnim barkeeperima, sjajnim servisom, s kvalitetom pića. Jednostavno, ja sam jako dugo u ugostiteljstvu, ali nikad nisam radio ugostiteljstvo na tom nivou, high professional levelu. Aha. I sad, posle evo godinu i po dana rada u Loos Baru, ja sad mogu, konačno da kažem, da sad mogu da radim bilo kom baru na celome svetu. Znači, mogu da radim od ono obične kafeterije, da budem latte art majstor, do najfancy koktel bara na svetu koji pravi ne znam šta. Znači, sad sam već postao ozbiljan bar keeper za miksologiju, za koktele. Od pre toga vučem tu latte art tehniku za kafe i za taj... Aha, savladao si to? Da, barista sam ozbiljan postao, još u Javoru. Aha. Ono, crtam po kafama, zajebavam se, da. Sve to, tako da sam sad konačno, ja mislim, spreman i valjda će se to nekad i desiti, to mi je neka stara želja, ideja da se... Boje. Osamostalim gostiteljstvo. Da, to sam ti možda i pitao u JDP-u kad smo igrali šaha i sve to nekada... Pa jesi uvek govorio kuva se, ali nikada
znaš, nisi... Pa da, nije, zato što jednostavno ti treba teško. Dosta novaca za da. To. Znaš, treba ti dosta novaca ako ne želiš da zavisiš od drugih tako i je. Ako hoćeš da uradiš onako kako ti hoćeš. Da, e, onda ti trebaju pare, znaš. Da. A mislim da sam sad došao, nisam došao do para, ali sam došao do nekih poznanstava i do nekih ljudi. I znanja. Koji, pa i znanja, da, ali i do nekih ljudi koji prepoznaju moj rad, kvalitet mog rada i etiku mog rada. I jednostavno nemaju nikakav problem, znači već par ljudi mi samo čeka, samo da kažem ja hoću tu i tu, to i to. Oni kažu izvolite toliko i toliko. Idemo, da. Bravo. E, ali opet to sad nije do kraja moja priča, ali generalno ja za moju priču ne bi je ni dočekao. Ja, da. Jer ja pare ne želim u velikom nekom ono nenormalnoj količini, da. Ne trebaju mi, ne umem se njima, sad sam nedavno radio malo više u tom baru, pa sam malo više i zarađivo i shvatio da ja ne umem sa parama, što sam više zarađivo, više sam trošio na gluposti, da. Dava ono bivšoj ženi i deci, razumeš, jer meni nisu trebale, evo vam viška malo, razumeš, jer meni da. To, i tako dalje, i tako dalje. Znači, generalno, mene pare ne čine srećni, mene... Srećni čine neke druge stvari, da. To je da se s nekim mazim, da mi s nekim bude lepo, da me neko voli, da ja nekog volim, da eto. Da. Imam sad dve linije koje bi dotakao vezano za Beč. Jedna je tvoj utisak Evropske unije kao takve, kao sređenog društva, ovo sve što si pričao, mada si dotakao si to. A druga je ta linija gluma i Evropska unija. Pa ajde sad, ajde da ostavimo za kraj ovo prvo. Da li ti je prolazilo kroz glavu sad ovo što si rekao, nisi savladao nemački dobro, engleski ti ide ok i sve, da li si dolazio u kontakt s agentima nekim, si upoznavao tu neke agente, jesi li imao prilike da pričaš na tu temu, da li ljudi znaju da si diplomirani glumac i tako dalje i tako dalje, da i... S agentima ne, nisam imao kontakta. Imao sam sreće, eto, da radim u baru, pozvali su me da radim u baru u jednom privatnom pozorištu u Beču, koje je amatersko, ali na jako visokom nivou, jako dobro organizovano, postoje već više od 10 godina, imaju preko 30 naslova. Opa, dobro, to je ozbiljno. Hoću da kažem da su ozbiljno pozorište, to govori da oni jako dugo rade i da rade u kontinuitetu i da samim tim što imaju publiku na svakoj predstavi punu salu govori o kvalitetu da. I o njihovoj predanosti tom poslu. To je jedan bračni par, Divan, Edith i Reinhard. Pozorište se zove Unser Theater ili Naše pozorište. Aha. Nemaju svoju salu, nego iznajmljuju prostore koji mogu biti sale za predstave, jeste. Ja sam ih upoznao tako što me je zvala neka drugarica da njoj pomognem u baru, jer je ona radila kod njih. Onda sam tako upoznao njih, jer... Pozorište im je tako da im koncept im je da pre predstave dođu ljudi, popiju po čašu proseka, opuste se, pojedu neki sendvičić, onda ide predstava, pauza, na pauzi opet izađeš, popiješ neki proseko, popiješ neki sendvičić i na kraju predstave ako želiš možeš da ostaneš isto tako da popiješ da. Neku. Znači postoji bar, postoji ti neki sendvičići, to im je neki koncept, sve oni organizuju, sve oni rade, I tako smo se mi upoznali. Međutim, tako sam im ja jednom prilikom i rekao da sam glumac i diplomirani glumac i da volim pozorište i tako dalje. Čime su se oni oduševili i naravno vremenom su me mnogo zavoleli, kao jeli što se obično dešava kad me neko malo bolje upozna. Krenuli su to da me izuzetno cene, da me konsultuju za neke stvari čak. Onda su došli do nekog teksta i poželeli da ja zaigram kod njih u pozorište. Bravo. I što si desila? Majstore! Da. Kada? I to na nemačkom jeziku. Evo, premijera je bila u prošlog marta. Ma, majstore! Pričaj. I? Da. Tako da, oni su našli neki tekst francuskog savremenika koji se zove Tante Marcel. Tetka Marcel. Krimi komedija je u pitanju, komedija situacije,
jedan od tri bandita, da kažem, koji se pojavljuju u drami je po originalnom tekstu Bananija, pošto se originalni tekst dešavao u Parizu, mi smo ga prebacili za Beč. E sad, u Parizu jedan od ta tri gangstera je bio crnac i zvali su ga Bananija, znači on je kao neko ko je dođoš, koji je Auslender, koji je neko ko je došao tu. E, a pošto smo mi prebacili radnju na Beč, ko su najveći Auslenderi u Beču? Da. Jugosi, Sloveni, tako da smo tako mi, ja sam igrao Lubija, nekog Ljubišu, jeli? Aha. Predstava je cela na nemačkom, naravno ja sam ubacio ponekad nešto na srpskom da bi, ali, autentičnije bilo. Jeste, da. Ali to, ja sam znači igrao Auslendera iz Srbije, tako da je bilo za očekivati čak i neka greška u akcentu. Tako je, tako znači je. Potpuno je bilo sve opravdano. Ja sam spremio ulogu od 2 sata na sceni na nemačkom, znači imao sam bezbroj replika na nemačkom, što malih, što kobasica. Sjajno. Ja sam to sve uspeo da naučim. Da. Naravno, ljudi su bili oduševljeni sa mnom, s mojim delanjem. To, kod njih se predstave igraju u blokovima, znači napravi se premijera, igra se tri meseca. Svakog meseca po 3 puta. Znači, jednom, petak, subota, nedelja, sledećeg meseca, petak, subota, nedelja, sledećeg meseca, petak, subota, nedelja i kraj. Znači, 9 igranja i to je to. I gasi se. I gasi se. Sprema se nova i nova i nova. Aha. I nova i nova. Da. Jeste odigrali? Jesmo. E, spremate novu? Pa oni spremaju, u stvari sad su izašli, hteli su da ja režiram tu predstavu, međutim... Moram da kažem da je razlika između amaterskog i profesionalnog pozorišta ipak presudila tu. Aha. Odnosno, taj neki... Ja sam prihvatio tu predstavu da radim, iako me nikako ne može zadovoljiti ni u kom smislu rad u amaterizmu. Da. Ali jednostavno, želeo sam ja i njima da izađem u susret i oni meni, i čisto da ja sebe probam, da kušam tako sebe, je. Da li ja to mogu. Mm-hmm. Znači, da li ja mogu da spremim predstavu na jeziku koji ne govorim, da, ne razumem, koji ne razumem, dovoljno, tako je. U okruženju gde se samo taj jezik govori i sve se govori samo na tom jeziku. Veća je muka, sigurno, nego izazov. Ogromna je muka, izazov, da. Ogromna je muka, ali i na kraju mi je i bila veća muka nego izazov. Mm-hmm. Ali je... želja jednostavno da se izgura do kraja, profesionalac u meni je pobedio i izgurao to do kraja. Ne, to govoriš za igranje, za ovo što si odigrao. To govorim i za pripreme i za igranje, da. Da, ali, da. Sad, ali ovo što si tu nudili da režiraš. Pa i to, znaš kako, mislim, ne bi, samo bi se isto mučio. A to jednako kažem. Bi se mučio, kao da. I sa ovim prethodnim, i onda sam bio u fazonu, a sam rezultat mene ne ispunjava toliko koliko ispunjava sve ostale kolege i publiku. Znači, njima svima donosi neki benefit, jedino meni ne, a što bi ja radio sad nešto zbog nekog naravno, drugog? Naravno. Ok, jednom da, ali ne, dosta je. Da, da, dosta je. Da. Nije problem, oni bi mene hteli da im ja igram non stop, ali da. Jednostavno nema tu ni novaca, ni tako dalje, aha. Znači ja ipak od svog posla i da. Živim. Ne možeš vreme da odvojiš ne, baš toliko. Jeste, ne da. Mogu da ga radim baš kao amater besplatno. Jasno. Jer svi oni imaju svoje druge poslove kao ja. A meni to oduzima slobodno vreme koje mi je potrebno za mene sad više nego ikad. Jasno. Ima puno, znam da ima dosta snimanja, mislim, ne samo Beču, generalno, uopšte svuda. Da, nije bilo takvih prilika. Beču, verovo ti meni ili ne, jako slabo. Stvarno? Da. Za razliku znači, od Pešte, za razliku za od... Za razliku od Beograda. Sofije, Beograd. Za razliku dobro. Od Beograda, ne dobro. Beograd sad, znači, da ti znam, kažem nešto. Znam. Beograd, to je Srbija, je imala produkciju, snimajuću produkciju 10 puta veću nego što je imala Austrija zadnjih 10 godina. Znači puta 10, a mi smo negde da kažemo egal države po broju stanovnika, po površini i tako dalje. Znači, ako jedna Srbija ima puta 10 u odnosu na Austriju, znači u Austriji nema ni za Austrijance, a kamoli za nekog Bobija koji da. Ne, ne, ovo nisam, nego čisto sad gledam, pitam kako je kako da, da, jako teško. To... Imam ja jednog dobrog prijatelja tamo, Denisa Mujovića, koji je producent filmski. To je
čuo sam Denis Mović, ako je to taj. Možda si čuo, nije on nešto sad pretarano, ne, nešto ovaj, slično ime. Da, možda ima zvučno ime. Ovaj. Da, da, da. Nije nešto pretarano radio, da kažeš da bi možda ti mogao negde njega da čuješ, ali je super tip i generalno imamo neku zajedničku ideju za neki scenario. Aha. Neću ništa sad da otkrivam, dobro, da. Ovaj, znači, jer je samo ideja u pitanju. Ali iz neki, ideje proklija jeste, svašta. Jeste, neki nacrt koji ima jako smisla i... Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da. Ajde sad ono drugo što sam hteo da te pitam. Sad već imaš iskustva, znači živiš... Evo, osma godina. Osma godina i, i nastavit će se i sve to. Pa nastavit će se još neko vreme. Da, pa dobro. Jedan od razloga, pored svega ovoga što smo pričali, a ono što je meni interesantno da razgovaram s ljudima koji su sad i otišli u pečalbu, je taj što ovom prilikom mogu da iznesu to svoje lično iskustvo distanciranja od matične zemlje i, rekao si sam, te odluke da odeš negde gde je uređeno, da te sad ne citiram pogrešno na početku što tako, si rekao. Tako, ne, ne. Znači, iz ovog haosa koji na momente izgleda kao da nije, ali jeste i tako dalje, kakav je tvoj doživljaj života tamo, tog uređenog društva, ajde malo da pričamo o tome, jer sigurno si imao vremena i u tim teškim momentima te prve godine i svega što se događalo da variš, da što se premišljaš i tako dalje. Znaš kako, razlika između Beograda i Beča, odnosno Srbije i Austrije, Beograd i Srbije, ono, kako sad to baš lepo da formulišem, ali to je moj drugar, ja mnogo lepo formulisao, ali sad ne mogu da se setim, konkretno te definicije, oni to jako lepo reku u dve reči, onako fantastično poređenje, ali Beograd je ono što bi želeo, dakle, ajde da to tako nekako onako narodski kažemo, a Beč je ono što je realnost. Ali, dobro, ok, razumem šta pričaš, ali u kom kontekstu? Jer realnost je ono realnost je ono na kraju gde ćeš vrednosti. Ti živeti. Na kraju je ono na kraju gde ćeš ti živeti, razumeš? A Beograd je ono što bi... U jednom trenutku, ono, kada su bile one silne žurke novogodišnje, dolaze nam Bugari, dolaze nam Slovenci, dolaze nam ovi, znaš, kao na trgu, ovamo, onamo, to je bilo pre korone, posebno aktivno i oko silnih onih kićenja, grada i tako, nevažno. Ali ono što sam ja skapirao, zašto ljudi iz bivše juge vole da dođu u Beograd, u Srbiju, zato što je, po meni, zato što je kaubojština na kratko vreme svakome potrebna. Tako je. Znači, da. Kad sam otišao u Sloveniju s porodicom ovako, ili na ono što kaže City Break, neki je bio ili ne znam šta je bilo, ti odeš u uređeno društvo. I ti sad kada si, ja, govorim ti iz mog ugla, kada sam ja u uređenom društvu, ja vidim kako to može da fercera, ali ta sterilnost može da bude malo onako... Jeste, žulja, nešto ti fali. Žulja ti zato što galama. Dolaziš iz nečega gde to ne postoji. Tako je, ali ti isti ljudi koji su rođeni tamo sada već u ovom veru, to su generacije koje ne znaju za ono, čak i iz one Jugoslavije je to bilo uređeno, razumeš, ali opet, oni onda po nekom čuvenju dođu u Srbiju, u Bosnu, nije ni važno, razumeš, i onda se oni puste se, ono, kao oslobode se da bi nema divljali. Reda. Nema reda. Nema reda, ali nema kao reda, ima nema duše. Zakona. Ima duše. Pa jeste, pa to je ta razlika, to je to što ti kažem. Znači ovde jeste ta neka suština, razumeš, ali tamo je... Da li je ta sigurnost koju ti daje Beč, koju ti da... ne Beč kao takav, kao to uređeno društvo, da li je ona, što smo stariji, verujem da nam je to bliže, zato što nećeš da misliš bre šta će deca, gde će da ti završe, da li će neko da te... Ne samo to, nego šta će se desiti prvo kad se razboliš.
Da li i to? Prvo, šta će ti se desiti kad se razboliš? Jer ovde u Srbici, ja sam između ostalog sad zbog toga i došao da se konsultujem s nekim našim lekarima oko svog zdravstvenog stanja, jer sam ušao u 45. godinu i sad odjednom je sve krenulo. Da, ovaj, tako da sad, jeste, sad ću morati na jednu ozbiljnu generalkicu, pa sam došao baš oko toga nešto da se konsultujem ovde i da nisam Bobica koji poznaje i Zičlu i Davida i ovog i onog i razumeš, da. I da ne poznajem toliko mnogo, ti svi ljudi, moji prijatelji, dragi koji me vole i poštuju, su mi omogućili da ja dođem ovde i da odmah odem, zakucam na tri, četiri vrata i da dobijem informaciju koja mi treba. E, sad tako gledano, to je idealno, ali, šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da, na primjer, jedna divna, simpatična devojka na pulmologiji, kad sam ja došao, gde me je odmah uhvatila sestra za ruku i vodila od vrata do vrata, ona je sedela tu satima, ucveljena, neprozvana, zato što nikog ne zna. Zato što nikog ne zna. E sad, da je ta devojčica žena od 80 godina i da ima problema, ona bi tu možda i umrla. Lupam, ja sad malo banalizujem, ali to hoću da kažem. Znači, ako nemate vezu u Srbiji, a potrebno vam je zdravstvo konkretno, nažalost, jako su vam male šanse za rešenje svog problema. E to, na primjer, u Austriji ne postoji. U Austriji ćete u najkraćem mogućem roku dobiti kompletnu zdravstvenu brigu, sve, ali trebali biste jezik da znate. Čak i za to postoji, jer postoji mnoga, veliki broj naših lekara tamo. Tako da i to sve može i na maternjem jeziku. Da. A vidiš, u trenucima kad je bilo ono oko korone, i onda sam se čuo sa jednim drugarom koji je u Beču bio, i tad je bilo ono zatvorenih. Tad sam počinjao podcast i... Izvini, setio sam se. Ajde, odlično. Suština i forma. Aha. Beograd je suština, Beč je forma. Da. Da. To su te dve da, reči. Razlike između suštine i forme, znači to ti to, Beograd i Beč. Da, da. Da li si za suštinu ili si za formu? Da. Dobro, da, tačno, do nekih godina ti je suština bitna, a u nekim godinama više kad si proživeo... Da, mada meni, u meni je to i dalje dobro, jako se lomi, meni, u meni su suštine i forma se ono, da. Udaraju, lome se... Da. I onda mi je taj drugar pričao, oni su, to je bila ona situacija oko vakcinisanja i svega, i on mi je tad ispričao, u Beču je sa porodicom, i tad moje dete, mislim, godinu dana je imalo i sve, kaže, kako bilo je zatvoreno, ne sme da izlaziš nigde, i ja ga pitam, tako smo razgovarali kao vezano za vakcine i sve, kaže, kakve vakcine, mi nemamo vakcine. Ne pričam sada o onome što smo mi imali, ne govorim o tom poređenju, ali pokušavam da nađem taj puni smisao, mada je sad sve apsurdno, i sama Evropa i svet je otišao u dođavola, znači ono, jer ti nemaš, čak i kad misliš da je u uređenom društvu, se sve dešava onako kako ne možeš da očekuješ. Mnogo ima toga što se i u uređenim društvima dešava, što uopšte nije... Da. Kao zdravorazumski ti to ne bi prihvatio, ali to se već vozi kao normalno. Da. Jer zato sam hteo da razgovaram i s tobom kao sad, razumeš, ono kao sa Srbinom iz Austrije sada, sa mađarskim pasom. Kako to dobro zvuči, kapiraš, ovaj, to iskustvo, tog odlaska, tog, što kažeš, hvala Bogu, pa je blizu, pa si tu, mada su i telefoni takvi da si kroz prozor uvek tu, jeste, da komuniciraš. Preko društvenih mreža, sve što ti interesuje, znaš, jednostavno. Tako, ne može ništa ti iznenadi više, razumeš, ali hoću da kažem, znaš, taj osjećaj. Znaš, kao, to me interesovalo i zato bih volao da pričam i sa Zogom, drugarom našim, on je Francuskoj, i da pričam i svuda je, nije samo Francusko, čuje da je završio. Sad je na Karibima. Na Karibima, tako je. Znaš, i sa nekim drugarima iz Kanade i kogod bude hteo, hoću da pričam s njima o tome, pored životne priče i svega, o tome. Da li, znači, svako ima svoje probleme na mestu gde živi. To je činjenica. Ali... rešavanje tih problema...
mnogo jednostavnije. I tamo se jednostavno problemi rešavaju. Tako je. Znači, tamo ne možeš da dozvoliš sebi da ti se problemi nagomilavaju, jer si onda u problemu, jednostavno. Ali tako je nekako sistem, je, čini mi se da svaki čovjek može da sebi priušti to da rešava svoje probleme. Da. Možeš da rešavaš svoje probleme. Jednostavno, to je, eto, to je tako najbanalnije rečeno. A jel bi sada iz tog iskustva, ne kažem sada da moraš da poznaješ toliko sistem, ali da li misliš da bi to moglo da se prebaci ovde kod nas, da se reše stvari? Pa znaš kako, gledaj, ja mislim da je kod nas najveći problem u glavama ljudi, a to je najteže promeniti. To je najteže promeniti. Slučaj, ovi svi slučajevi u stvari koji se dešavaju, evo sad će godišnjica od ribnikara, pa mala Danka sad pre neki dan. Pa tako ti neki grozno tragični događaji koji nam se dešavaju, me nekako to teraju da razmišljamo, znaš, ko su ljudi. Želim da generalizujem, to može se desiti svugde, u svakoj zemlji. Naravno. Ali hoću da kažem, ko su ti ljudi koji žive sa nama, te naše komšije? Znači, ne govorimo o jako bliskim ljudima koje poznaješ, o kojima znaš mnogo toga i znaš šta da očekuješ, nego baš o onim ljudima koje ne poznaješ tako dobro. Evo, na primjer, sad pre neki dan idem nešto, prelazim ulicu i na pešačkom prelazu, gde je trebao da me vidi čovek koji je vozio kola, neka dobra kola, neki džip je u pitanju, znači da govorimo čoveku, a pritom čovek nije ono teleća glava sa olikim bicepsom, znači nije neki ubica u kolima, nego je neki čovek koji je ta kola zaradio svojim radom. Hoću da kažem da je on ili neki direktor, ili neki bankarski službenik, ili neko koji ima dobar posao, jeste. Čovjek mi nije stao na pešačkom prelazu na kome ne postoji semafor, nego je mogao da me pokupi gde sam mu ja ono ostao. Znači, on čak nije sebi dao za pravo ni da lupi ono sva četiri izvinjenje, kao izvinjenje ili bilo šta, niti da se okrene i da mi digne ruku da kaže izvini, nisam te video ili nešto. E, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da dokle takvi ljudi koji po defaultu bi morali ne da, znači on bi trebao da izađe iz kola i da mi kaže izvini, molim te što te nisam video, s obzirom na to ko je, šta je, kako je došao do tog auta, znači da je kulturan, obrazovan. E, ako mi imamo takve ljude koje, da izvinete na izrazu, boli kurac da stanu na pešački prelaz nekom čoveku, ja sad previše možda banalizujem, ali te stvari mi govore da ovde nikad bolje biti neće. Jer nemamo tu najosnovniju, mi svi mislimo da imamo tu kulturu i to vaspitanje. I svi pričamo o tome kako je to jako važno. I kako je... A u stvari kad trebamo da bacimo cigaru, mi ćemo da je bacimo na ulicu. Da. Kad trebamo da ono žvaku, mi ćemo da je ovako da je zalepimo, vrate, za stolicu gde sedimo. Znači. Mi ćemo, ako imamo kesu s burekom, to sam ja sad radio u busu, a na to se nekad grozim. Ali evo sad sam ja to uradio u autobusu. Znači. I to govori isto i o meni mnogo toga. Znači, ja sam jeo iz kese u busu. To je nekulturno. Znači, nekulturno je da ti otvaraš kesu sa burekom, sa mesom, i da sediš pored nekoga ili stojiš i da to jedeš. Jer je on možda vegetarijanac. I njemu možda taj miris te svinje ga tera da baci peglu. No. Ja sam mogu da kažem kao klasičan Balkanac, boli mi kurac. Znaš, ali to nije put ka utopiji. Da. No. Isto ima hiljadu, ima i u drugom smeru, gde ti dođeš u situaciju da se nađe pomoć da nisi očekivao, ovde kod nas. Jeste, ima. Ali ne, mi generalno govorili, mi padamo, ne, dobro si, ja neću da branim, zato što upravo ja pokušavam, ja želim da vidim ako mogu sa nekim... Jer se to očekuje. Pa čoveč, zato što je po meni, normalno je da zdravorazumski razmišljaš i da misliš o svima,
a ne samo o sebi. Dakle. A kada tebi treba, onda je zdravorazumski da svi misle o tebi. To nije normalno. Nije. Znaš, jer ovo sad što si ti rekao, čekaj, to je prepoznavanje. Znači, ti si prepoznao i kod sebe čak neke loše stvari, što znači da si na putu da ih popravljaš, a ne da podrazumevaš. I zbog toga, znaš, to je to poređenje. Jedna mi je koleginica naša rekla da je neka njena rođaka otišla odavde, gde je živela, gde je radila u IT sektoru nekom, imala je platu za naše uslove ogromnu. Znači, što sam ja ubeđen da kad imaš dobru platu, da ovde je najlepši život. Slažem se, sigurno. Znaš. Ali ona je otišla odavde, zašto? Zato što džaba njoj plata ako se ne osjeća sigurno. Tako. I ako se ne osjeća dobro. Tako je. Jer to je sad onaj, ti si prešao granicu gde ne razmišljaš više da li ću imati novac. Nego sada više ne razmišljaš o tome. Sad razmišljaš o sledećem, a to je da si čovek i da su oko tebe ljudi koji neće da te osuđuju zato što da li zarađuješ više od njih ili ne zarađuješ više od njih, ili zato što se ponašaš ovako ili onako. Da li ili što nosiš roze majicu, ili što ne znam šta, vrate, tako je, ono. Tako je, razumeš, znači generalizovanje i sve ostalo. A ono što je možda problem ovde kod nas je što se to ponašanje koje nam ne dozvoljava da idemo dalje, i što je podstiče se. Sigurno, naravno. Dugo. Jeste, jer gledaj ovako. Znači, nama je, da kažem, najlošije bilo, barem koliko se ja sećam, ono što ja znam, 90. godina. Kada je određeni soj ljudi se ponašao tako kako se ponašao, govorim konkretno o našoj zemlji, sada dolaze, da kažem, na svetlost dana, odnosno na videlo, dolaze njihova deca, tih nekih ljudi, znaš. A ja to vreme, tog mog odrastanja vezujem za taj dizel, za te dizel standarde. A dizel standardi našeg doba su bili Air Max 2, kapa je. Trenerka, Malicija zelena, Brut, Malicija, i tako je. Jest. To su neki sad neke stvari koje se ponavljaju i koje opet, a šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je sila ta koja se vratila na velika vrata, znaš. Silom se, zbog toga što se silom rešavaju stvari, a ne u 21. veku, silom se rešavaju stvari, pazi, da. Zbog toga ti ljudi idu iz ove zemlje. Da. Znaš, zbog toga, iako im je ovde bi im bilo strava, ali znaš zašto? Zato što njihov muž od te gospođe, da, na primjer, da, je neki fin čovjek. Da. Siguran sam, razumeš, neki čovjek koji ono nije niti sileđija, niti I sad evo ti situacija, na primjer, njihovo dete ide u osnovnu školu u 62. bloku. Da. Lupom. U razred isti s tim detetom ide dete ono Robije, tako se zvao Čale od tog klinca, koji je odrastao 90. godina, a sad se taj klinac fura, ono, Robija junior, razumeš, i sve što je naučio iz kuće je, ono, ne znam, šamar, pesnica, da, i tako dalje. I taj Robija junior će jednog dana dete od tih finih ljudi da uvati da maltretira. Iz nekog razloga, zato što je dete dobilo peticu, a Da. Čela Robija je dobio keca na kontrolom, razumiješ? On će ga maltretira. Onda će dođe Čale od ovog finog deteta i da kaže razredno, izvinite, ja imam problem. Moje dete maltretira ovo dete. Razumiješ? Onda će razredna da zove Čaleta od tog deteta, onda će dođe Čale od tog deteta i da kaže razredno, slušaj vamo, bret. Aj zove sad tog Čaleta odmah dođe ovde, razumiješ? Da. Znači ona da pozove tog Čaleta dođe odmah ovde, onda će onda ih natera da mu da. Tu pred svima, da to gledaju oba deteta i da se to tako, mili moj, završi. Da, to je. I ti sad, šta možeš da uradiš? Možeš da završiš, da napraviš veliku tragediju, to je da uzmeš pištolj, da ubiješ tog čoveka, da ubiješ sebe i ne znam koga, ne znam šta. Mislim, ne znam šta je rešenje. Jer normalnog rešenja nema. Da. Jer normalnog rešenja nema. Jer ti ako bi se požalio sudu, sudija je ortak
od tog Ćaleta ili od njegovog kuma ili od njegovog najboljeg prijatelja i oni idu i zajedno na ručak u Franš ili ne znam gde, razumeš? I to će se, jeli mili moji, zataškati. E, to je problem. Zbog toga ti ljudi odlaze iz ove zemlje jer ne žele da dođu u tu situaciju. Jer je ta situacija jako ponizna. Da, da. A ti kao neki normalan i kulturan čovjek ne možeš da se boriš sa tim. Da, ne možeš. Zato, ne možeš. Tako je. Zato što je ovaj koji je došao, tu je došao u najnovijem Mercedesovom blindiranom džipu. Koji košta kao 4 moja stana. I može da radi šta god hoće. Jebe mu se, njegova jedina, njegov jedini zakon je njegov biceps koji uli. Znaš, da. I on kad ima toliki biceps, on sebi daje za pravo. E sad, to je problem što smo mi takva ustrana država koja to ne može tome da stane na put, razumiješ. A ne, mislim da nije da ne može, neće. Pa neće zato što je država treba. To. Pa da. Država je ne, to. Ne, pa to, ko, da. Država je to. Da. Država je ta, taj sileđija. Da, da. Kroz sve te likove. Da, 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 da. To je, dobro, dobro, da, to su te stvari koje... Ali opet, jako je važno izreći, prepoznati, u ovom slučaju, kada s tobom pričam, kao s nekim koje je negde preko, znači, i uporediti, a onda neko ko sluša može i da kaže... Znaš, ono kao kad čitaš knjigu i kad kažeš, pa ja ovo sve znam, ali nikad nisam mogao da napišem. Zato što je neko drugi napisao, a prolazi kroz svačije misli. Tako je, ali da ti si pročitao i prepoznao kao... Tako je, kao svoje, i svoje prizme. Tako je. E, to je i ovo. Ono što tebi daje više za pravo da izgovoriš ovo, ne za pravo, da prepoznaš, a to je što si upravo i u uređenom društvu i ovde kod nas, kada dođeš. I ovde si i odrastao. Moje duše i srce i dalje ovde, i dalje ja se ovde vraćam. Nema šta, naravno. Iskreno, i, znači, ja čekam to. Da moji pilići postanu orlovi, da mogu sami da lete i da se tako vratim ovde. Tako je. I kako se zove, i samim tim je verodostojnije to što prepoznaješ. I što možeš da nam predočiš kao, neko, kao nekima koji su ovde, a nemaju onaj uvid tamo. Jer ja kao turista, ako odem, ne samo u Beč, bilo gde, da odem kao turista. Šta ću ja da gledam? Samo mesta koja su lepa. I oni će mi nuditi mesta koja su lepa. I mene ni ne interesuje više osim tih mesta. Jer ću se zadržati 2, 3, 4 dana. Razumeš? Ali ono što bi ja voleo kao utopija zbog mog deteta, zbog tvoje dece, zbog svega, to je da svuda treba da bude normalno. Razumeš? Ne zato da bi svi bežali odavde ili da bi svi ostajali. Gde god da odeš da bude normalno, razumeš? Ono, nekako je to zdravorazumski. Da, ali teško. Ja mislim da ovaj svet ide u kurac. Svugde samo ne ide u tom smeru. Da. Pa jeste, brate. I u svim ostalim smerovima samo u tom da nam bude dobro, ne ide, da bude čisti. Jer se gleda se profit. Ja mislim da je profit taj što je koji jebe ovo ljudstvo, a samim tim što mene lično profit ne loži i ne uzbuđuje i nije mi na listi mojih prioriteta u gornjoj polovini nikako, razumeš? Da. Samim tim ja mislim da se ja ne uklapam u taj ovaj sistem. Da. Da, i u taj svet, razumeš? Jednostavno zato ću se ja ovde i vratiti jer me ne znam, ne interesuje me profit. Veliki novac, neko bogatstvo, to me ne čini srećnim. Mnogo me više čini srećnim to da dođem u pristanicu, da odem na taru kod mog kumaca i da... Da. To me sad trenutno mnogo, mnogo više čini srećnim. Dobro, znaš šta je. Da. Tako da ka tome stremiš. Tako je. A pride dok si tamo, onda možeš da koristiš. Pa ne, to jeste, ja isto taj kapitalistički sistem kao takav, znaš, dosta pratim neke stvari vezano... kao za Ameriku, nije da ih volim, ali kao pratim neke te kritičke emisije i te likove koji se osvrću na ta dešavanja, transgenderizam i sve što Boga se događa. Boga mi jest, to je jako veliki problem. To je jako veliki problem. Baš sam slušao juče ovog našeg Malagurskog.
Da, i volim njega Boris da čujem priče. Boris je odličan momak, baš sam juče, ja sam ga retko kada, a baš sam juče slučajno pustio i baš o tome je bila reč. To je još kod nas daleko, ali je u začetku. Nema veze što je, on je govorio doći. Kao fenomenu. A to te. Kao problem, kao, znači on je govorio, nije govorio o nama, nego je baš govorio o zapadu. O Engleskoj, tako govorio je. O toj klinici čuvenoj koja ono daje lupa te blokade za pubertetske, da. Ali ne samo to, hoću ti kažem... Čovječe, ako ti nekom daš da sam odlučuje sa 13 godina ili sa 12 godina o tome, brate, mili, nije dobro. Nije dobro. Zašto mu ne daš da glasa sa 12 godina? Zašto mu ne daš da se tetovira? Zašto mu ne daš bilo šta drugo? Što ne a mu daješ da menja mišljenje o svom polu? Hello. Sa 12 godina ili... Hello. E, hoću... Mislim, to su ti dvostruke, trostruke aršini, tako je. Jeli, ali koji se tamo negde na zapadu vidiš, to je, ja mislim, to je problem kapitalizma, većeg kapitala. Zašto se to radi? Pa zato što je ta jedna operacija promene pola, ne znam koliko, a on će to da uradi ovako. Kapital, znači samo novac, samo daj više, što više, obrt, plus, samo... plus lekovi, plus sve što tako će on je. Morati do kraja života da pije, da bi održao tako to, jeli. Tako je. A to da. Guta čoveka, guta dušu, guta naravno. Sve. I ti onda gubiš smisao bivstvovanja. Pa tako je, ne, ljudi se, znaš, ljudi se pljusnu, jednostavno, znaš, shvate kao, e, pa ja nisam te ovo, nisam, sad ne može ni ovako, o, gde će, o, drš. Mislim, ne znam. Ne, počinje ceo svet da biva apsurd i sad samo zavisi od problema koji imaš u tom trenutku, kako se uklapaš u tom sistemu. Da, vidi, zapadni sistem jednostavno ti, pored svih tih maligniteta, da kažem, koje ti donosi, da. Ipak donosi neku smirenost, zato ljudi biraju taj zapad. To je jasno. Zato što ti donosi sigurnost, ne može da ti se desi da ti dođe čale od nekog dizelaša iz razreda da. I da te postroji tebe razrednu direktorku ovog, da mu si, razumeš, tu pred svima, zato što je on baja. E, to ne može da ti se desi tamo, ali može da ti se desi da ako ti dete izjavi da se osjeća kao muškarac, a žensko je da mu lupe blokadu. Pubertetsku blokadu, što je katastrofa, jer je jedan da. Nema nazad. Ili već kako god, razumeš? Mislim, da. Igranje sa nekim stvarima s kojima stvarno ne bi trebalo da se igraju, ali... Da. Bobi, je li ima nešto što si možda hteo da pomeneš, ali eto, posle ove višesatne priče, ako sam ne, te omeo, a ne, da ne, nisi stigao da... Mislim kaš. Da smo... Mislim da smo lepo izrazgovarali, baš mi se svidio razgovor, mislim da smo ga nekako dobro popunili, da nije bilo... Ne, meni je se jako dopao razgovor, da. Mnogo ti hvala što si odvojio vreme. Hvala tebi što si me zvao. Bobi, i nadam se da ćemo se vidjeti u Beču. U Beču kada, obavezno kad da, budeš došao. Kad budem došao, to te kontaktiram na vodim kafici. Vodim te svugde, vodim da. Vas, u stvari neću doći da, sam, pa da ćeš u paketu da biće, najvjerovatnije. Možda bude i to, a možda i poslovno ako se bude došlo. Ako poslovno, super. Pa predstavim se. Da, jedna mala stvar, znači to sad, što se tiče tog pozorišta i tamo, spojio sam se sa Anom Stefanović, našom koleginicom, glumicom, ona je završila sa Mačgaljem kod Goce Marić, ta klasa Mačgaljeva. Ona živi u Beču 22-23 godine i sad smo se slučajno spojili, ja nisam ni znao da je ona tamo do skoro. Spojeno se neki kolega, pa eto, u nekim smo pregovorima, ona pregovora s nekim našim čovekom tamo u vezi nekog prostora koji bi možda mogla bude naš teatar tamo. Lepo. Tako da bit će tu prostora eventualno i za neko dovlačenje i za postavke tamo. O tom potom, to je još uvek u... nekim... U naznakama. Jeste, da, ali s obzirom da tamo bi to moglo da zaživi, ima puno Balkanasa, da. A nema meni, našeg pozorišta. To je meni logično, isto kao, jer mi smo... Jeste, na primer... to bi moglo bude super. E sad, to treba dobro osmisliti, dobro postaviti i tako dalje. Na tome mora da se radi, ali... Dobro. Ja sam Marijanu moju, svoju gošću, doveo, bio u Beč na stand-up, jeste. To je bilo prvo nešto što sam ja organizovao, jer sam probao da se okušam, To je super po meni. Jeste, u nekoj organizaciji i nekih kulturnih dešavanja, za kojima, vapi Beč, ali ja jednostavno nisam imao logistiku da to organizujem i napravim kako sam zamišljao. Da. Sad bi to možda bilo i bolje, već sledeći put...
važno mi je to da imam taj dobar prostor jednog mog prijatelja koji drži neki co-working space, koji ima neku lepu salicu, baš za manje forme, monodrame, stand-upove, možda čak i neku manju dramicu, razumeš, duo dramicu. Tako da imam taj prostor, imam želju, imam to, o tom potom vidjet ćemo što može da se desi. Dobro. Da. Još jednom, hvala ti što si odvojio vreme. Želim ti sve najbolje. Hvala, ženi. Prvo, zdravlje. Prvo bić. Zdravlje, bit će. A ovaj, da ostaneš, brate, dobar, pozitivan, kao i do sada. I, ovaj, i sve planove koje si zamislio da ti se sve ostvari. Decu da ljubiš. Hoću, hvala. Što kažeš, orlovi da polete. Tako je. A onda, onda sve može. Onda sve može. Uf. I uvek sve moći. Mislim, i sad već sve može, a onda će tek sve da može, razumiš, da, kada da. Oni ono... Da. To. Ništa, Bobi, sve najbolje ti želim, hvala ti što si bio tu i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala tebi što si me pozvao i što si mi dao priliku da kenjam ovoliko. Kako? Ćao. Ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija, podcast.